Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu radu naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Kupite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković. Nalazimo se u Novom Sadu, u predivnom ambijentu restorana Meridijana i zahvaljujemo ljubaznim domaćinima na gostoprinstvu, a ovde smo ugostili našeg današnjeg gosta, to je gospodin Nebojša Tubić, Žabac, poznati žestoki momak i poslovni čovek u ovom gradu. Nebojša, hvala ti što si ponovo naš gost. I dobrodošao. Reci nam nešto prvo o onome što se dešavalo u Nani. Jesi ti čuo za taj slučaj? Odnosno, da li si čuo nešto više od onoga što ljudi znaju za Andriju Lakonića? Ma, to je već davno ispričana priča. Da li je Vesko, da li je Darko? Ko je ubio ovoga? Pa je došlo posle, Bižić napravio uviđaj i počistio sve tragove i pojela maca. Najbolje je sad svaliti sve na Darka, pošto Darka nema. Takav je odnos u državnoj bezbednosti. Sve se svalili na koga nema. Najbolje sve da ga je Vesko ubio, Vesko živi, radi i ono. A da li je tebe Bižić pokušao da vrbuje? Ne, ja sam bio ova druga, ja sam i kod Jovice bio, ja nisam bio, oni su starija ekipa, Vesko, Darko i Andrija. Vesko i, u stvari Andrija i Darko Ašeni su bili bokseri, perfektni bokseri, sportisti. I oni su sve mislili da mogu na mišići, dok je Vesko trenirao u streljani. On je bio lak na obaraču i imao kratak fitilj. Pa pričao da je pucao, opali, jednom rukom uvati metak i opet nas ide pucao. To je bio opasan pucač. A da li je Bižić stradao zato što se zamerio? Pa ne, nije, zato što je švercao paradajz, normalno. Regrutovao je sve ove naše, da slao tamo. On je puno znao. Puno je znao. Da li si poznavao Belog? Kako ne? A ta ljubav prema automobilima, oni drže otpade, međutim, svi misle da je on uzeo veliku lovu na trgovini automobila na ovome. Ne, on je uzeo najveće pare na bonovima za gorivo, kad je bilo par nepar, to je imao šemu, uzimao je i tu je opasno lovu uzeo. I to svi znali da je on ima veliku lovu i su ga rekli toliko. Vuk Drašković ga je uzeo pod svoje, da finansira njegovu kao kampanju, njegovu stranku. Šta je bilo s njim? Dakle, on je ubijen i to žestoko. Da, ja mislim da je to bilo prva sa Čekušan. Pa nema, gde god je lova, tu su problemi. I gde su žestoki momci, tu je. Pogotovo oni koji su radili za državu, koji puno znaju i koji su oteli kontroli, onda je trebalo da ih smire. A to nije lako. Lako je biti mangup kad država stoji za tebe. Darko Ašin, gde god dođe, on napravi pizdari, dođe u lokal i šamara ljudi, izbaci sa stola, on seda, koha badahija. Tako je bio i Knele dođe isto. Mislim da, dobro, Knele nije radio za državu. Otimo je tamo ljudima automobile, satove, ono. Normalno, kada je za njega stajalo gomila ovih klinaca, dok je bio sam, onda je bilo, izvini, da je dobio, pušimo nama, da je dobio, bio sam kada su ga u Crnoj Gori, kada su ga dobre batine. Kome se zamerio tamo? Pa on je takav bio, takav stil imao ponašanja, išao je kao da njegova budva ili... A ovamo, to je njegov ćale kriv sve, onaj Vlasta Knežević. On je isto bio, jedno vreme radio pred državnoj bezbednosti, on je mogo to sve da stopira, da kaže, alo, ne, njemu imponovao njegov je sinu, mangup, mafijaš, onda ono vreme. A nije znao da ima i nad popom pop, je bio. On je tamo maltretirao ove slabe igrače, znaš, klinačke, ono, onda ga je ovaj, njemu je idol bio ovaj Giška. I onda ovaj, on svi misle da je, međutim, Giški nije bio takav ovaj kalibar kao što oni misle. Giška je bio intelektualac i rodoljub, znaš, on je nije išao da otima i da pravi, on je išao, baš išao sa srcem i sa, da pomogne ovoj državi i da nešto napravi. Međutim, to je ispostavilo se da je to ne, da je ušao u pogrešnu ekipu. Zato ja kažem, ovaj, u životu je najbitnije ući u pravi voz. Kad uđeš u pogrešan voz, sve su stanice pogrešne. Kad tipuješ na pogrešnog igrača ili u pogrešnu firmu uđeš, sve je postao pogrešno, može teško izbrati. Tako i kod ovih ženskih, kad uđu, nađu pogrešnog muškarca, ode se u Božju materiju. A da li se Knelez u stvari preigrao sa Mišom Cvjetinovićem? Je li to bilo ono poslednje? Pa to je navodno bilo prevagano da bi ušao u kafić i vidio dotrao džipa iz Nemačke. E, daj da mi pozajem iz džipa, ono. Pa kao ovaj dečko normalno. I on je nimalo naivan. On je već imao par ovih pizdarija, da ne kažem da je bilo i pucanje, tu svega je bilo. Pa nije preko, na koliko kaže, na 2 dana. E, pa imaš i Rolex, daj mi Rolex, znaš. Ovo mi daj Rolex. I ovaj brže, bolje, šta je uzeo? Auto i znaš kome je ponudio? Pa Darko Ašeno, kao daj mi 5000, daću ti džipa. Kao Darko, daj, pusti me za 5000 džipa, to nije čista posla. Džipa, čiji je džip? A kažem, a moj, od jednog, kao, i jebi. I kada je trebalo da vrati, on se pravi lud. Normalno, to ovaj ne mogo taj... Cvjetinović. Da. A plus i ovaj, sa Čentom je bio ovaj, nisu još bili zvanično, ali zabavio se sa Čentinom, ovaj, čerkom, čini mi se. Pa eto, vidiš ti sad, Kne. Zašto je Knel otišao, šta mi, zašto je otišao u hotel? Zato što je već oslabio bio i svakog napušavao, dolazili mu kući tamo, razbili prozore, prozivali ga, bacali petarde, bombe, pucali. Da ne bi, pošto majka mu je bila osjetljiva, da ne bi povredio majku, to vidi da ne, majka da nisi čista posla, majka već poludila. I onda da ne bi bacali agu na kuću, ajde, tamo će se zakriti u Hajat i tamo je, šta se dešava. Ajde sad recimo, kad ti odeš u hotelsku sobu i kad ti neko zvoni, koga ćeš ti pustiti? Samo... koga dobro znaš i ona, u sobu, mislim, može neko da kuci, ali te ga ne pustiš normalno. Znači, njega je neko prodao. Kad je on ne pustio ljude da uđe u sobu, ne možeš ti nikako kako ćeš ti pustiti da uđeš u sobu, ako ne znaš. Jebi. Je li to bio možda Darko Stanojević? Njegov drugar? Ko to zna, ko je to? To se ne zna, to je pod velom tajna. Znači, neko koga je znao, taj ga je prodao. I je dobio isto veliku lovu neku da ga... A vidio da kako su ga ubili krvnički jebiga. Klekni i onda zviz, ajdu Božju mater. Znači da je već ljudima došlo do ovde njegovi zajebancija i to prešao je sve limite i oto se kontroli i to je to. Što kažem, na popu ima pop. A Čenta je ubijen 5 godina kasnije. A Čenta je bio druga priča. Njega sam stalno vidio u Gralu, tamo u hotelu Jugoslaviji. Tamo su bili bazeni, stalno, tamo je trenirao. Moj drugar mu je bio obeđeni, jedan Vedran. I stalno, naš, posle treninga, tamo se nađemo, pijemo sok. Nosio je stalno kačket na opačke. Onako, bio je simpatičan dečko, mislim, i volio da igra mali futbol i samo je maštao futbol, i jebo i futbol. Vidi, ja sam kažem, mani se futbola kogod je, se dotakao futbola, svi su otišli gore god. Ne, ovo je druga priča, ovo je dobro, ili dobra, druga priča. Tako sam isto, on mi ti izbežanije govorio, beži, jeb, koji će tebi kurac futbola pustiti? Ne, ovo je isto druga priča, sobra, samo vi u druge priče. Trojk isto tako, Juse isto tako, svi su, kogod se dovodi u futbola, svi su. Pa vidio si ovi navijači strade. Na utakmici se proda 5 kila droge, pa ti vidi koje je to lova. I svi su tali, i policija, i uprava, i navijači. A vođa navijača, znaš kako se bira? Neko je završio najveći fakultet koja govori 5 stranih jezika, koja je napravio najviše stranja, koja ima najviše tuča, koja je najviše bio u zatvoru, privođen i onda je to, taj ti je babo tamo i ona. A rekrutuje te omladince koji su da prave zajebance ako prede stranje. Pa ja znam kad je Šuca bio tamo, ja majko ti kakav je to. Malo je, znaš šta je bio Šuca? Kakav gradonačelnik Beograda? Gradonačelnik je bio kurac za njega. On ti je bog i batina. Šta mi hoće kao ovde? Ja mogu u svakom trenutku skupim 5000 ljudi, a i nek neko stane na crtu meni, znaš kao. I onda kad osjeti pare... Jedno sam Borovicu spasio, bio teo da Borovicu da reketira. Ove sve reketiraju, ovi što, recimo, pekare. Dođe tamo, ne on klasično, znaš kao daj pare, nego šta ja tamo, ja sam ti tamo za vojsku i za ove, prolivo krvo i daj 5 tona brašna, šta će je bilo, daj 5 tona brašna, on mi da 5 tona brašna. Onda kod ovi tamo što radi građevinci, a ti radeš zgrada, ja prolivam krv svoju. 5 tona cementa, na te fore, znaš, to je Legija snimio od njega posle, tu isto foru. Klasično reket, znaš, on nije uzelo ovo, ali ono čim se baviš, daj brašno, taj beton, to je bilo isto ko keš jebi ga. Brašno i cement je bilo, ili ovaj ko drži benzinsku pumpu, evo bre, deču, daj jedno 10 tona goriva. Klasično. Posle je to Arkan umoto u majčno krilo treće dete, ono. Ti poslove svoje tamo odnose po firmama kad daju, učipi se, isto, uplati na račun, on to već je bilo još najkulturnije. Aj ti sad ne uplati, jebiti. A rekrutovo je imao je, kad je imao Obilić, imao je svojih 50 potpredsjednika, koji isto, kad nazave, dobili su značku i rokovnik i oni misle sad je... Međutim, neevidentno je da je u to vreme, ko je imao samo SDG zastav u kolima ili delije tamo, taj nikomu nije smelo dirati auto, nije bio ukradena. Napravio je takav ime, živio je, bio je babo. Normalno da je bio babo kad je DB stavio, kad Jovice stavio za njega i polagao račune Jovice. Vodio je onda, ja sam bio kad je otišao u Makedoniju i kupio Chevrolet Suburban u Makedoniji na sajmu. 270.000 maraka je dao. I odmah, posle neđe dana zove mene, pre nego što je stavio ove crveno-crnone policijska svetla, kaže, ajde majke, zvao sam sve majstore, ti sad radim. Kada otvorim auto i kada zalupim, ostanem upaljeno svetla, živa meta se možda me zvekne ko hoće, znaš. Pa rekao, kao da treba ta svetla, da možeš da me to neko središ, osigurač neki. Pa rekao, kako ne mogu, zatvoriš šaf, sjelice, sad nemaš nikako svetla jebice. A je li bio pre njega Šuca glavni na severu? A nego šta je? Nebojša Đorđević Šuca. Pa vođe bio, svi klinici se pali na njega, ali je bio, kažem to, oto se kontroli, počeo je da maltretira ljudi, da reketira tako na te fore. Maltene do otima. Njegovu suprugu, dakle, Udovicu, je oženio Legija. A da. Da je pričuva malo je. Aleksandra... Đorđević. Ne, Ivanović su ne prezivala. Da, devojačko. Iz Jankovaca, tamo je došla iz... Tamo... Pa znam je tamo Mirkovci, Jankovci... Đeletovci, tu je taj kraj. Braću Jovović, poznaješ njih? Vanju Jovovića i Jovketa. Ne znam njih. Oni su sa Skoletom bili na početku, pa posle su se zakačili s njim. Ne, Skoleta sam izgledao kada je bio u Makedoniji u zatvoru, moj drugara. Njemu je ujak bio Kiro Gligorovi, i ja ga zamolio, možda sediš to. Stvar nisam ja ni znao da je Skole u zatvoru, nego mi Ljubče Makedonac, pukovnik, on me zamolio, kao daj ti znaš, Ceca na đavole, daj vidi, tu nam je drugar. škole u Makedoniji, ako možda završiš. I ja sam ga izvukao iz zatvora. Ne ja, nego taj moj drugar, samo je Makedonac. A šta je on radio? Čime se bavio Skole? Skole? Skole je bio najnamazaniji, evo ja. U ono vreme, on je snimio šemu da se kradu auti nemiljene, 124 Mercedesi. I on kulturno imao klince, ukradu auto, op, nađe papire, saobraćajnu dozvolu, telefon, dobar dan, dobar dan. Je li vaš auto taj i taj? Kaže, jes, super, nađe nam je auto, ali poneste 3-5 hiljada maraka i dođete po auto. I kulturno, znači, to nije ukradano još dobročinitelje, naše ljudima auto. 10 auta po 3 ili do 5 hiljada, pa ti vidi. Recimo 3 hiljada je bilo na početku. To ti je 30.000 evra, onda ono maraka, ono vreme, to je bilo lovo puta 30 dana, to je milion i već uzimao laganica. Onda počne, od toga imao te klinice, počelo navuku, počelo pojavljala se droga, malo dilovanja i to. Škola je bio pun ko brod. A kako je on skončao? A završio isto zbog futbala. Njemu je Lazetić došao glave. Oni Lajevi su uzeli Lazetića iz Vojvodine. Lajevi je imao šemu tamo, koji tamo su bili ovi Šapurić i ne znam ko je bio. Daj, njega, ajde, da, za 1.200.000. I dovede ga Arkanu, kaže, nema problema, daću vam ja 1.200.000 vratim u Vojvodini, kad ga prodam preko, pošto je Obilić bio onda već šampion, delimo lovu. I Arkan proda u Fenerbače Lazetića za 8 miliona. Ovi došli po lovi, ono, ručna kaki, Arkan se stisnuo, bok te, ne da dinara. I normalno da je škole popizdio. Išao je tamo na konsultacije. Njima je svima kapo di kapo bio, za savjete bio Šok Nedović, tamo na Bežanjskoj kosi pizzerije. Svi su još tamo na savjete naše. I on je delio, bio pametan, imao je i veze u sudu i u tužilaštvu. I onda je Skole odmeo ome, reketira ovoga, vidio da je već jedan se od toga kontrolio, ali kada počeo sve živo da reketira, ne jebe nikog 5% tamo. Sebi, pa čekaj polako, nisi ti jedini tu. A mene isto prodao kod Borovice, mog druge jebe. Prvo sedim, kredit ko ljube Šiptare, da uzme 450.000 kredita. Kad vidim grad je tamo Obilić, i onda ja Borovici registru neke kamione, nekih 60 kamiona iz Minhena, od Sveta Todorovića, što je bio, što je moj sin oženio i Anon Todorović. On ti je glavni zastupnik Mana za Srbiju, za Jugoslaviju onda, predstavništvo u Minhenu. I Borović skupio od njega 60 kamiona. I zadnji dan bio da se registruje, da se prepazi ono iz Beli Manda, da se pa naš prebacivanje je bilo. Ja mu registrujem i sad Borovica bio u krizi, malo nimao. I ja rekao, prvo je Arkono dugo za neke 150.000, Borovica njemu za neke, ne znam, neke poslove su imali. Ja to ispekli tamo. Kad je radio u Limasolu, radio autoput, da sam se sjetio. On je radio u Limasolu autoput, Borovica, i onda je tu, Copa je bio tamo glavni zaslanik, onda su oni Copi posjećali čime da mu je Copa palio šamar, ili tamo. I ne znam kako je ispao neki dug 150.000. I onda on teo da nagazi Boroviću, ja rekao, čekaj, poslije jebate taj. Kad je bilo deljenje oko hrasta, kad smo, bila je akcija povlačenja iz krajina i onda da bi se nadoknadili erdut i to Arkan dobije od Jovice mesec dana da cepamo hrast. I u toj prebijanje Borovica ostavio 150.000 dužan Arkanu i ja prebacim taj dug na vođu Škorpiona, Slobodana Medića, on je još ne poginu. Prebacim na njega dug da Arkan uzme od boce 150.000 kada je već lova tu, a bocu da zaduži da Borovica dođe boci. A je, kaže, svaka čast bura, zjevo se, kako si tako pametan. Preko šta će, Znam da je Ceca donela, da je dobila ovu 150.000 kuti za cipela bila, keša. I evi ga. I Arkan se pomamio, ja mu kažem, pitao me ti vrati Borovice pare, nije. Onda on poslao svoga sina tamo, znaš, da ga probaju, da ga čačkaju. I onda kad vidio da nije prošlo, onda zove on Borovicu. E, žabac je moja priča, pusti ti Bože. Ne, on je ispao kao da se jedan poslao ovoga Mihajla i ovoga tamo da mu uzme taj dug moj. I Borovica želi kao, Borovica ga nađe, ali što šalješ ti svoga sina? Trebaš mu najaviti kad šalješ sve sina. On kaže, nisam ja, to je žabac ga poslao. I tu me pozivio Borovica zbog 180 prodame, ko pičku jednu poslednju, za 180.000. I onda sam čuo da je mu uzeo 2000 kubika šljunka i uld za Obilić, a mene pustim izvoda. A tako je dobro, ajde. Onda posle to počeo dan što da ispravi, poklonio mi Rolls Royce sa zlatnih pištolj, jebot i posle kad ti se posreš, pa posle vadiš govna. Da, mi pozvećeni i pištolj i Rolls Royce onoga. Jeste se pomirili? Nismo. I još mi je, nabavio neki, kao, tu Ceca popizla, kao, evo jebate, zbog tebe nismo očeli u Žitorađe. Tražio je ceo dan, Bože i dan. Ja mu rekao da ima oče propelera od Johnsona, od glisera. Onda on imao nekog peru Johnsona, pa mi je tražio tu Elisu. Onda je pokušao na sve moguće načine, znaš, ponovo da... A što je, da to se setio. On se bojio od Cece, znači Cece kad zovne telefona, on se ukopao, jedan, kaže muškarac, kakav on i pet pičkac, jedna je bio papučar. Ceca da je bilo tu, Bog i batina. Pa kad je otišao jedna, ona otišao na Sveti Stefane, ja dovo neku ribu iz Novog Sada. Zato mene znate zvao. To je bila šifra 610-500. Zapalio sam tu malo, opasno bio. Zajedno smo spavali sa njom u Konjegu Postičanicu. Jedna mi je iznada zvala Ceca. Čovjek se smrzao gotovo. Baćio meni telefon i ja nisam znao šta ću. Dam copet, prijebite se, pustite mene, trebacite se preko mene, zajebavate. I onda je non stop zvala, ej, gde si? Ajde, 6.95 dovedi, ja dođem tamo, Gran Kazina smo onda već bili otvorili. Dođem tamo, ona uđe u onaj džip, Suburban, Chevrolet, onda ode kao da ide na trčanje. Ode, izjebe i kao ono mokro, znaš, kao sa trčanja došao. To je, tada je varao Cecu, sa tom 6.95. Ona nije ne znala. A nije ona bila svećka, je bio onaj... Onda je bila oduševljena sa Kapisodom, Petrom Kapisodom. On je bio faca, rukometaš. A zvanično se zabavljao s ovom nevenom, ovom Srđana Džemovića. Iz Modelse. Iz Modelse CT, da. A ovamo je Cecu je obradio. Ceca ga se krivala od Arkana. Bio je faca jevi. Kapisoda? Da. Sa Cecom je bio? Da. Pa Ceca nije bilo najbolje, naravno, spravio muškarac, bio najbolji muškarac onda u tada. Rukometaš, bio faca, ili odbojkaš, zaboravio što je. Da, rukometaš. Da. A je li Arkan ušišao Cecu? Ma, to je se prije. Pa navodno je uvatio da se drogira onaj Miraš Korić i mali Mihajle, pa onda još išao, to je ta priča. Ali Ulemek kaže da je još išao, kad su joj doveli tamo, da je već bilo ošana, iz St. Galena, kod ove braće Haro i onaj Samadžija. A kad spomeniš, Ulemek u Cecu dobio ospise. Njemu, ne znam da li ko više mrzi Cecu od Ulemeka ili od ovoga Mihajla, sina. A zašto? Pa Mihajlo kao tata je sve izgubio zbog Cece, kaže, kriju mi, ja sam joj dao ključeva sefa, ona je sve povadila i sve što valjala, napravo taj testament koji ne postoji, Onda je priča sljedeća. Navodno je kao... To sve priča. Se Ceca spanđala s zemunskim klanom i zajmila je od Uće 750.000 od Obilić. I to Mihajlo priča i ova ekipa tamo pričaju. Kad je došla Arkan ubijan, to nije njegova kuća, od Natalije, njegove žene kuće. I ona je žena došla kao da vidi šta je sa kućom. Jedan brat je poginuo, Rade je poginuo u Osijeku, prvi taj. I zato je našto kućnici nje i Arkana. Ona je krivila Arkana da ga ono povao tamo Osijek. Šta se desilo? Mislim, priča, to je tako se priča. Pošto Ceca je bila tamo s tim, oni se ispočeli da rokuju sve, koji je umešano Arkano ubistvo, ti Zemunci. Drugi brat, ubili brata i dva kjera. Kao da Ceca naredila da to zekne brata tog drugog. I ova žena dobila nervni slom, pobjegla, kakva kuća, kakvi bakrači beže u pizdu mater. A koliko je... ona manipulisala Arkanom. Da li manipulisala Arkanom Ceca? Da, on je bio igračka njena. Zato nije ona dobro je to. Mile napisao igračka samoće. Znaš, kao, sad je ona igračka samoće, inače Arkan je bio pre njena igračka. Ja tako gledam ja, znaš, muškarce. Koliko ja znam, on je... Ona je bila kakav on, sve što god je zamislila. Jedno vreme se čak nje i plašio. On je kao neki faca bio. Pičke se jedna papučara, ja sam papučića ga ja zvao. Posle, kad se vidio da snima spotove sa Dekijem, sa Milićević tamo, ja baš bio, ono, prođu sa onom konstruirano, ja im dao Audi TT. Ja došao, on se čučio tamo oko džakuzija i on snima. Rekao, komandant ti jebote, ti ode u režisere, bog te jebo. Bio je Lazetić u tom spotu. Da. A trebao je da bude Mihajlo, a nije Mihajlo teo jebe. Teo on sve nekog svog sina. A onda se uvlačio Lazetić da ga privuče tamo za Obilić još da potpiše. Još nije bio prodat. Pa samo kod njega previše je volio pare, zato je nastradao. Je li istina da je on pred kraj života da se jako svađao sa Cecom i da je čak rekao vratit ću je u Žitorađu? Vidim kako se svađaju, ne znam da li je bio Cecin rođendan ili je bila slava, Sveti Nikola, ne znam nešto. Ja bio sa mojim ženom kod njega, bila ja, Marina Tucaković i bila ona Dejana, Penezić. Ne, Tripunović. Tripunović, da. Dejana, ona je bila mis Jugoslavije. Da. I sad, svi sedimo, cecedi. Znaš ko sve služi? Sup, sve Arkan, Papučić. Kecelje i služi sve. Tanjire, sve on služi. Ona samo sedi. A to je bio šov. I sad meni dosadno je, moram malo da zakuvam. I kaže on meni, ovo nešto ko te opasno gleda, aj malo zajebavaj, muvaj je u Dajanu. On rekao, nema šanse, bre, kaže on, što? Pa rekao, ima strage roditelje. Otko ti znaš njene roditelje majke? Pa rekao, vidiš da su izabranili da nosi sise, ona nije imala da sise, on je pao za stolicu, to je bio šovo posle. Ceta, šta je Željko, A, kaže ova žaba, nije dobro, aj sad provali me tamo kod Dejane, da sam joj rekao da ima male sise, jebote, kakav je. On mora odmah njoj sve da kaže, nije imala, znači, takav je bio, pičkica da je mora sve da kaže. A tu je ovaj sin pokojni bio isto sa njom, mali što je umro, jel taj, ne znam koji je bio sa Marinom. Da. I sad slušaj i sad ja počnem neki fazom pričam, znaš, malo da razbijem, napravim atmosferu, ali malo je bezobrazno, znaš. Ali kaže, Arko, nemoj pustiti te, dete je tu, znaš, ono, kao Marinin, taj sin. Nemoj zbog dete je tu. I ajde ja, progutao tek mali, ono šuško kad priča, taj, Đole, nije Đole, ne znam kako se zvala, zaboravio sam. I kaže, počeo on, kurac, pička, sisa, ovo, kaže, ali jebote, ja mislim, ali, zbog njega on gori pljuvač od mene i od tebe, evo. Posle sam čuo da je mali bio totalno, odlepio, da je maltretirao Kjera, imao je vučio kada ga je farbao sa sprejom, da ga je kupao u kadi i da je hteo da ga stavio veš mašinu i Kjer dobio srčani udar. Jedini Kjer koji je dobio srčko. Mali je baš bio ono, ludak. Je li bio u svađi Arkan sa Draganom Karleušom zbog Jelene Karleuše i Ceci? Nije. Nisto je bilo posle, jebi ga tek, navodno. Ne, imaš, pazi, to je bila onda vreme previranja. I bilo je ribe koje su volile pare, koje su volile slavu i koje su volile moć. Ceca je bila jedina koja je volila pare i moć. A to je Arkan je bio idealan, odskušna taska da to na sve pripremi. Pa u to vreme Dragana Mirković je bila u ono... Ona i Brenna su bila tu, džene, panda. A sa njom je bio Zoran Bašanović. A Raka Marić je tu kontrolisao tu delu, ova tu je Raka uvek, na njuš i on. Gde je keš, pa tu snimanje filmova, ono... Hajde da se volimo, a ova je snimila film Slatko osnova, pandom, Dragana Mirković. I, kako muško, znaš, pojavila se mala od skandala. Ovo je odmah zabolavio Bašanović. On je ostavio Draganu Mirković koja je bila zlatna koliko donosila mu pare, ostavi takvu devojku. Ona tamo naperisao nosom, ali bila lepa, zgodna, igrala, pevala, a što najbitnije donosila keš svaki dan. Ostavi to i zbog Karleuša on je popušio. Znaš da je on zbog Karleuša popušio Bašanović? Ona je bila klinka, što je možda, još nije bila ni punoletna, on se zapalio za nju. Tako da je popušio. Ostavio i Draganu. Zato njemu sad Dragana sve vraća. On je bio lud za automobilima. Sve one što on vole u mladosti i što je sanjao tim automobilima. Ova namjera to kupi. Da mu jebe malo kevu. Sad vidiš kako je. Eto, sad mala skandala. Sad je oženio neku malo tamo iz Kule. Ima dete. Sad je pobjegao tamo. A i on je prolupao skroz. Mogo je da bude Bog. Sa Vučićem je bio non stop kume, ovo kume, one. I onda je počeo i onda brlja. Te futbol zvezda, te futbol čačak, te ono, pljuvanje. Pa samo jedna scena je. Rođendan kod jednog našeg Novosađana, on je zaječarac i držao je Sokače, jedan eminentni lokal. Tamo svi dolaze i podičare i sad dolaze i... I rođendan njegov i dolazi Bašanović sa Vučićem. Sedimo u hotelu u Novom Sadu, došla goca bila i sad goca priča kako smo tamo bili zajedno na letovanju. Vučić bio u Baušiću tamo i kao ono, Ceća ovo, Ceća ono i dolazi Bajatović. I on kao, kume, ali tebi nešto smrdi na SPS, već onda počne da provocira. A će biti hapšanje, a ćemo da im jebemo kevu svima, znaš ono. Ovaj ga gura, čekaj, polako, jebno, nisam došao da pričamo policiju, došli smo na rođendan. Tu koji je litru šriva za svaki put, Bašanović. Normalno da ga je otkačio, onda je posle počeo da peva, prodao je Vučiću, pustio ga nizadu kao. Vučić je napravio kuću u Grčkoj, ja sam mu donosio materijal, uzeo je Miami u stan, ono, kada ga je Vučko, kada ga je pustio nizadu, onda je počeo da jede ga ono i mora da pobjegne. U Makedoniju, kod Zajeva. Sad je tamo. A bio je Dejan Anđus, jedan od najboljih novinara na Bašanovićevoj televiziji. A ne znam, nisam, to je naša televizija, kako se beše? A on je pokušavao sve moguće, Bašanović posle. Nije se proslavio, jevi. Samo zato što je bio bahat i ono, nije mogo da se strpi, strpio se došlo njegovi 5 minuta, nego nije znao da iskoristi. Teo je sve odmah i teo je odmah. Da li Arkan, pošto je voleo da kocka, da li mu je Ceca zamerala što kocka? Malo se zajebavao, on je kockao pre, sad. Znaš kako je kockao, ode tamo kod sebe u kazini i navuče tako te da... Jednom nama je čuveni Svetomaraš, on je odnom od 200.000 u kazinu i on već organizuje ekipu da ga sačekaju sa palicama kada nam odbora koji je stilu jebati pod sveto naš čovjek. A kaže pa nema pare su pare jebi ga, posao je posao. Onda je smišljao samo kako da uzme pare, onda je našao ovi Kinezi tamo počeli da preplave jer tu je bila i ambasada. Čim dođu u Kinezi onda je podali po 500, znaš da oni su bolesni kockari Kinezi. Podali si imao po 500 evra onih žetona, samo da ih navuku, da navuče da dođe u kazinu i onda. Samo je smišljio. Kogod vide da pravi par odmah od njega, rekao te damo, znaš tako, daj dođi ovamo i onda. Samo pare, jebole te pare više. I odjednom, ajde, otvorio kazino radi, počne fudbal. Odjednom on čita sportski, žurnal sportski ova. Ej, cope, kako zove onaj igrač tamo? Iz Metalci, kako zove i ona je. Totalno druga priča sad. E, koliko košta taj, koliko možda dobiti za njega? Opet pare. Znači, samo pare. Sve svodilo na pare. I zato je izgubio glavu. A obezbeđenje, je li smanjio obezbeđenje? A bio bi neki Šaponja taj, on je bio... On se totalno pustio, kako je bio samo jedan taj što ga vozio. Tako smo ga mi zvali Šaponja. Da li mu je Skole oprostio to za Lazetića? Pa vidiš kako me oprostio, organizuje sve da ga zveknu. To je Skole to vam zložao smislio. Kao ovi priče, oni kao država, on je smetao Miloševiću, on je smetao ovome, ajde, glupi i glupost. Nije smeo da protiv Miloševića kaže A, pošto je Jovica država ovako. Da li bi bilo 5. oktobra da Arkan bi... Ma, teško bi bilo, to bi on rešio, rasturio bi on to. Legija je bio kod njega u igri, onda je Legija okrenuo drugu pjesmu. To bi sve rastrali oni. To je greška, vidiš odmah. Sve bi očao drugim tokom. Je li njega Legija voleo, poštovao? A jeste, je. On ga je napravio, faktički. Jel su zezali Legiju zbog frizure, kao što se priča? Pa kad se ofarba u šareno. Ma, to je Kad su ubili Šucu, kad je nasledio njegovu djevojku, onda se ofarbao. Nije znao više šta će od sebe Ivan. I on isto. To je nasledio Darkana, ljubav prema parama. Sve okej, ovo je za jebanče, ali kad su pare u pitanja, samo brzalo ovo. Vidite, zato je izgubio glavu. Da slušali Čumeta, Čume pametan bio je bio. Kakve otmice, kakve pljačke, kakve baktači. Imamo autoput, radimo kilometar autoputa 10 miliona evra, maraka, banak, bilo čega 10 miliona, ali puno radimo. Međutim, kakve, to je njima dugo da čekaju, oni hoće jebi otmu ovoga. Mišković 8 miliona za sat i pol, i ove Milina, 4 legije i 4 ove. Otmu Miliju Babović, koliko, 10 miliona, 5. To je za njih, legija se pravi po tu kao frajer, ali sad pola sebi uzme. A ovi svi drugi su uzimali pola. Pošto on kao držao tužilaštvo i policiju da... Samo da je ćutio, bio bi Bog. Samo da je ćutio. E jebi ga. A je li on... Otkud se on upoznao uopšte sa Zemuncima? Pa jebi ga, upoznao se... Preko Duće. Čume je njih napravio sve. Kod mene u diskoteci. Čume dolaze s Ferrarijem, dolazi Bašanović sa Šljukovim, kao oni su kumovi, isto sa Ferrarijem. I Duća je sa Golfom jedinicom došao, ide po gorivo, u kanistru Čume donosi gorivo za Ferrarije. Čume je bio tamo onda za njih. Pa šta je on bio, ako je on morao da Ako on morao da ide po gorivo Čumetu, on ispada da je on bio neki potrčko Čumetu. Pa je mi je probio, sad tek je stigo. Ne znam, Čume je bio bog i batina onda. Svi su trčali ko Čumeta. On je samo došao s tim Miletom njega, oni su njih dvojica, Mile Luković. Onda su to počeli onaj Vuk, policajac, rasplavili su ekipu i je bio. Jer to u stvari Čume je to, on je bio dobar sa sinom od Vukom Stanišića, mali. Tad tamo on se probio, mali završavao škole, sad je on već pilot i... Dao mu auto da vozi i tako je tu došao do malo... Znao šta se radi u policiji, šta se radi u DB-u. A Čume je namazan bio, on je prodoran. Ali eto vidiš, i on njemu je se popustili. Dobro namestio nije sve, znaš, bitno da izvuko živu u glavi. Ovo što je sad ima tu problem sa ovom pevačicom, to je druga, što kažeš, pa sam to je druga pjesma. A je li hteo neko tu nekog da likvidira? Legija, Čumeta... Pa to je isto ispričana priča 100 puta, pa normalno da je teo, pa mu zaglavio kao metak je bio. On je ovaj breo što sad u zatvoru, njih dvojici su bili. Ovaj s bradom... Kalinić. Kalinić, da, taj on je bio egzekutor. Kao, zašto koji je metak, ubili samo onoga ga Čumet. Legija je rekao, samo mene pusti Čumet, ja ću da ga zveknem. I onda sam ja zabavao šta za glavi je metak, a, frajeru. Onda on beže od mene. Pa danas, pa to sam isto ispričao, što bude da mi je davo pare, on iduće da namislim Čumet. Pa znam da sam bio dobar sa njim. A da li je Arkan pokazivao značku? Je li imao značku? Ma kako značku, bre? Kaka značka njemu? Pa on je... Neki tamo su kod njega slučajno slikali policajice. Slikali, ne znam šta slikali, i on dođe i šamara policajice. Toliko je bio drčan i bezobrazan. Znači, on je mislio da je... I onda odmah zove Jovicu tamo, evo. Eto koliko je on bio faca. Otvori Obilić. Nije mogo da dobio. Ja sam mu završio kod Kerca da mu da carinski je autobus da vozi igrača Obilića. On kao da se registruje na Obilić, pa da ne šta ti registruje na Obilić, pa ne možemo to, da je to usložno, da ti reketiraš na državu, da ti država kupi autobus za Obilić. Dobio se usložno, šta ti hoći više jebi. Kad treba da ti vozi, nazoveš tamo rajdu kuma ovoga, Kertosova konti, nispičan nalog i vozi, vrati autobus, dobiješ gorivo, dobiješ šta ćeš više. On bi sve jebote, sunce. A išto reketiraju ove, sad reketiraju i... Pa kad je Ceca izdala ovaj album, kad bi bio ranjen, sve cigane reketirao preko Džeje, one kopije što imali. Pre nego što je izdala album, on je već uzeo imalo ovu tamo na povuljaku, daj pe. Peja cigani i ovi su otišli tamo to da odrade. A to je Milije, najviše Milije, Aleksandar Milić. On došao dečko iz Osijeka, iz porodice Ćalemu, stomatolog, doktor, brat mu stomatolog. Došao tu odmah i imao je rak limfnih žlijezda, pa sam ja to došao. I jebi ga ovaj, uradi sve kompletno, aranžmane i to, napiše, ovaj mu da krš neki auto, da mu ovaj Opel Kalibru, tako. I Mili meni kaže, jebote, pa daj, ti dobar sam njim, ne očekaj da živim, ne mogu da živim od automobila, kaže. I zadnji album, to je fešta i ovaj, on, Arkan. Ajde se kladi da će, kad bi bio ranjen, da će biti hitova. Ma kakva, rekao, kad bi bio ranjen, ti samo zato što si ti komandant, pa kad bi bio ranjen, znaš, to tihovi ti odgovaraju. Ovaj ga je našao, ne znam ko je napisao, ili Marina ili ovaj Mili. Mislim, Milije se vodi da je aranžirao sad tekstove. A i Marina u zadnje vreme boli i briga. Ona izgubila je inspiraciju, s njoj stigne na kućnu adresu 100 pesama i ona vidi koju je odgovara, što da se muči i samo potpiše. Koliko pesma? Dete. 300 maraka, a? 500, evo ti 300. A koliko je pesma kod Cece? 5, 10.000. Tako da je sve ovo u pitanju. Preprodaje. Pa preprodaje, normalno. Tako isto tamo kada je moj Peđa Medenica, isto tamo moj drug isto harmonikaš, što je RTS-u, što je glavni harmonikaš. Ja, kako se zove... Miša Mijatović. Ne. Đokić. Jebo mu pas materi, jaj. Nije bitno, ja ga upoznam sa ovim Medenicom, Peđom, a Peđa ne znam da je lepše peva, ali lepše piše pesme. I sad Peđa napiše pesmu, mu da isto tako 500 marak, pošto Peđa tek se probio. On uzme Acu Lukasa, zove Džeja da daje njima po 5 soma. Jedino Braja on sam piše. A to govori zato što je Braja pisao za ovu Darubu Omaru. Njegov kum je naš drugar iz Novog Sada, što je bio dečko od Darubu Omare. Rej Luka, Vuda. A da li je tačno da je Arkan ubio ćerku Ratka Mladića, kao što neki kažu? Koga? Ćerku Ratka Mladića. Ma kakav Arkan? Te gluposti pričaju. Ma to samo kod nas tako te neke gluposti da se pričaju. Kaže, zato što je Mladić Arkana držao u prikolici, izbacio ga je i zapretio mu da se ne vrati više nikad u Republiku Srpsku. Pa kad se on ponaša tamo kako Badahija dođe, tamo u Bosnu one oficire i šamara i ono. Pa evo, znaš kako se ponaša, evo sad jedan primjer, u Iloku sastanak tamo. Svi generali, Antonić, Vasiljević, Boro Ivanović, ne znam nije, zaboravim sam sve imena. I oko predaje Đelatovaca, Frka, Hrvati, ono. I on me natrao da u sred prekine i da, pošto ja imam tamo kao diskoteku, kad ćem da u Palanci, da kao copetu predam diplomu za manekene i fotomodela. Ovi ljudi stali gledaju, ne mogu da vjeruju, šta sad? Kaže, evo se prekinite, ne znam ko je držao, Lonča, neki ne znam, tamo je general držao. E, sad čekajte samo malo, ajde žabe uđite. Rekao, ja se izvinjam, malo prelazimo s ovih više ozbiljnih tema na malo ove lakše teme. Rekao, u ime manekena i fotomodela Srbije predajem diplomu na ovako istovinu zvanom SOPI za uspešan položen kurs manekena i fotomodela. Ovi ne mogu da veruju, potom je mogo, pričao se, biti, ne biti, on sad odjednom manekeni i te papazijane. Ovo je da padne od smenjenja, Arkambolika, kurac, da. A to opet neprijatno, mene neprijatno, jer tamo ozbiljni ljudi, generali, evo da mi pričamo o manekenima. Tako da on nije jebo njih 5%. I tamo je šamorao sve, one... Jebi ga. Kako je? Da. A Tapi? Tapi? A pričao sam za Tapija. Tapija je bio kao neka masonska loža. Bio je falsifikator, nevidjen. Čoveče, dobro, oni to ne znaju je. Donesu, recimo, od Mandeljanija sliku, on uredi tako isto jebo mojem. A Mandeljanija slika nema ispod 10 miliona. I onda imao je šemu, nosili su u Japan te. Pa ako prođe, prođe. A onda je, on kad urodi 500 evra maraka, to ne možda poznaš da je falsifikat. Onda je neko provalio da ima, da radi za tu mašineriju, masonstvo, da ima keš i jevi. A mi smo bili drugari, on je imao belog Rolls Royce, ja sam imao crvenog. Pa smo tako tamo družili. On je svi su družili sa Mišom Grofom. Mišo Grof je bio, volio te slike i imao je svoju antikvarnicu i prodavao te stare stvari. Oni isto dolazio stalno tamo kod Arkana. Mišo Grof, Žika, Živac. Onda Diklić, što je gdje se on slamiđu, što je Kristijan Ludi dobio, udario šamar ovome Aleksandru. Preko to, taj Diklić ga je navukao da reketira ovoga Aleksandra Majkića. A to je taj što je izradio onaj legitimacije od sve moguće što ima. Ja, taj je stvarno bio, taj Diklić je bio slatkorečen, sve živo znao. Dobra muka je onda bilo ono Kristijana paliti. A su oni išli na Stjepana Đurekovića? Arkan, Giška, Tapi? A ne znam ja, to je... Te internacionalne, to je... To, Naftagas, INA, šta je to bila, koja je to kompanija? INA. Gorivo, puta ovo, puta ona. A to je lažo, to je taj hrvatski lobby to odradio. Kakav Arkan, kakav je Baklanić. A ko je njega izvadio iz zatvora, kad je bio tamo u Hrvatskoj? Stane Dolanc, navodno. To je bio najmazaniji tip. Volio je vlast, pa to ti je. Ali, kad se pomenje Tapi, onda se uvek pitaju ljudi kako je on završio, dakle. Ali to se neću ispričao. Da su ga mučili tamo da prizna da je sakrio lovu, ono, tukli ga lopatom, stavili mu kesno glavu, već je bio imao problem malo sa srcem i to. A tu je Legiji učestvo, je bio, Legiji kad nanoši delo ovo, eto ga, odmah tu. Jebi ga. Od stresa dobi infarkt. Od te kese je bio to ipak zajebano, kad stavi kesu gušenje, ono... Te finska mučenja. A mogu da radiš to će bi ga bio onda zamjenik ministra. Legija. Pa da. Pa čekaj, onda je bio, šta je bio onda, Čević Sokolović, pa i Bađa je izgubio glavu i to zbog toga. Bađa najviše mislim da je izgubio glavu zbog brata, ovog Siniše. Moj brat mu je radio i cigara i naftu i to i svašta nešto. A Bađa je bio face, joj. A neko kaže zbog Skoleta da je ubijen Bađa. A, nije to, što su oni dok u klinično se svađali, to je što ga prozivao da mu je krao pare iz slačionici koji su trenirali džudo, pošto je i ovaj džudista. A i on je, brate, preteraj. Ja mu sredim neki auto Porschea, on ode u sred bašestika, parkira Porschea, ministar, kaubojske čizme, šeširi jebade. Još ja dođem da zjebam ga, rekao, alo, te si parkirao ovde konja jebate, ti kauboj, mamu se zaboravio, znaš kao. On kara tamo ribu. I onda me napao jednom bio zbog nekih specijalaca, što su prešli iz specijalne jedinice u privatne, znaš. I tamo na stadionu Crvene zvezde, Arkan ga zove, kaže, to ti onaj žabac iz Palanke. Kaže, a ti staj kao. Pazi, sve do restorana, on meni kaže, ajde dođi vam u hodnik, ajde se rvemo. Rekao, si lud, kako rvanje? Pa vi ste jači od mene. Šta ti meni vi, kaže, pa ja, ti stariji od mene, kao meni. Bio je prgav u pičku, volio da se potuče, znaš. Isto mislio, sve može na mišiće da reši. A bio je opasan džudista. I imao je mudo, za razliku od drugih policajaca. Kad je neka akcija, znam da je bilo jedan tip sa sekirom tamo, kad je išao na bilo hapšenje, niko se ne smije da mu priđe. On sve pobuče svoju jedinicu, skine, ode on tamo, jebe mu kivu. Rok nego dva zahvata i baci ga na zemlju, otme sekiru i... I kad god su bili kritične situacije, prvi je Bađa, ima muda da prvi on uđe. Bio je opasno sposoban. A Nicović? Marko Nicović, da li on bio tu? Isto kaže da je on svojim rukama hapsio. Karatista on je bio, karatista. on je bio kralj, Ilija, Jorga, Marko, to je taj stara garda. Ovaj Dačić, to je naš jedan iz Novog Sada, on isto je imao, ne znam, 7 i 5 pojas, isto kratar. Taj Dačić bio mali, mi nikad nije jasno kako on kratar, mali debo bio. A Džev, brat, Iso, Lera? A dobro, on je bio, njega su zvali Džambas. On je bio ovako, za razliku od ovih drugih cigana, on je bio načitan, znao je. Bio je pametan, ali bio prgav je. Pa pričao da je on popravdao Markana pribio, zato je isto. Nije ga voleo. Pa ko, ko si? A to je neko to iskoristio od ovih njega da se vuče Arkanu, da se čuje da ga prebili, međutim otvorilo se kontrole pa su ga zveknuli, jebi ga Srgoru. Ko što su i tako isto zveknuli i ovoga... O, Boži imate. Voju Amerikanca, isto ta. On isto ne jebao 5% nikova, sve pobio po Beogradu. Pa ja sam isto imao problem jednom sa njim. Ovaj moj drug, Neđo Ličani, on je jak, znaš, i ja i on kada dođem oboram ruku, koji ima jaču ruku. I Neđo nije znao njega, jebi ga tamo u jednom klubu, on stisne njemu jako ruku. Ovo je Voje Amerikanci. I ja vidim on se nešto tamo. Otišao napolje, on se već spremio da ga izrašeta. Ja stane Vojo, Bog te, nemoj, to je mi je drugi, ne. Šta on meni stiska ruku, to znači nije to čista posla. Odmah on pravi... Dobre. A, 300 ljudi, 300 čudi. Pa što se rekao da će biti tema ove... Pa, evo, to hoću te pitam, ti si bio sa Gocom Božinovskom u vezi. Kaži mi samo za Šijana, dakle, kakav je bio Šijan, vi ste se znali, jel' tako? Kako ne, dolazio kod mene redovno, bili smo drugari, Limon, on i Čume, to je bila ekipa. Međutim, od njih je Čume stalno bio najstičan, isto mislio, jedan od kojih mislio da može sve na mišiće, znaš. To mu je bila greška. Dobar dečko bio dok se nije navukao na malo na... Kad je ušao u lovu, onda ne znao već šta radi. Dobar dečko, dobar sportista bio, dobar drug. Drugarstvo je bilo uvek na prvom mjestu. Za druga, ako treba, seče ruke, noge. To je ekipa, on Nanče. Nanče. Koji je još bio tamo u ekipi? Pleća, da, Pleću je volio opasno. Vujke, nije trojicu stvari bili u ekipi. Pleća, Vujke i Šija. Pa vidiš da je Pleća izgubio glavu isto zbog njega. Toliko ga je volio da nije mogao da... Tamo kod Andrija je odšao, kada ga je teretio Andriju za ubistvo. U Knezu. I se zna ko je ubio Šijana? Ne zna se. Pretpostavlja se. Ti si pominjao da je on bio loš prema Goci. Ba mislim loš, on je bio ljubomoran strašno na njoj. A pa je... Od ovih silnih sponzoroša, šta je kod Goce? Svaka ženska se pali, neka se pali na slavu, neka na lovu, neka. Kod ona je Zlata čisto ide u srce, samo fizika koja se sviđa fizički, one sa njih. Boli nju briga i za pare i za ovo i za naš. Ne, Goce njega, djecu sa njim, normalno da je... Ali on je bio ljubomorno isto, ona je morala ići s telefonom, bila dobra riba je, normalno. I Borolić s telefonom u radnju, mora on je do radnje 3 puta je zove da se javi, da bojiš da je neko nema, ne možeš biti. Od silne ljubomore je on to napravio. I sad šta se Tesla do nju tako prevari sa komšinicom, to Bog zna. A to ja samo zajebam s priča. Kao šta ti pljuješ Cecu, znaš, kao. Ne pljujem Cecu jer rekao sam da je Arkan pričao da je jebao u dupe, šta je to imao ružno, majke. Jebao i to ga je prevalo. I sad ona Ceca i priča kao, zašto, na mene ljučo se ja pričam da se ona kara u bulju. Hej, kaže njoj i goca, cojle. Pa šta je, pa to sad je moderno, svaka se kara u bulju. Ja da sam da se kara u bulju, nešto je me nikad ne bi ostavio. A kako si ti osvojio gocu? A, to je druga pjesma. A, mi se znam, dugo smo znali dok je još bio još jedan dama. Živi. Na moru smo bili zajedno tamo i ona... Igra sudbine je. Ko je još tu bio? Teško je, pa ne, pazi, ajde sad recimo, Ceci isto. Koga Ceci da nađe posle Arkana? To je jako zajebana priča. Pazi, ona je bila tamo sa 2 deklarisana tipa, bila sa i malim, stvar nije mali Andrij Kolundžić, što je vozio. Međutim, vidio ona da je šta će, nema tu akcije, nema ništa, vozi trke, šta on zna, ne zna ništa. Ovaj mali maneken, on stanio kod mene u ulozu, Vladimir Cvetković. Dečko, znači, izgleda, drži do se maneken, vežba svaki dan, perfektno izgleda, oblači se, fenomenalno, lep, zgodan dečko, nema šta. Proputao ceo svet, u svom domenu dostigao neki vrhunac, otvorio privatnu firmu za presađivanje kose, znači, nema koju ribu ne može da osvojiš, on, sad i ovdje i preko inostranstva. Ja rekao, ja zajebam, ja rekao da sam ribe, ja bi ti prvi dao ribe, kakav je dobar dečko. Ima stila, ima šmek. Međutim, šta se dešava u ovoj državi? Kogod je uspešan i nešto nas postigne život, to je peder je. Pa se provali po Novom Sadu da je on peder i tako. Kogod je uspešan, ne moram da nađemo falniku neku. Ljubomorni što je dečko uspešan i vozi dobar auto. Može da jebe koji hoće ribe tamo po Novom Sadu, Beorodu i dalje. I odmah naš nešto nađemo u nekom. Tako i za Čobana isto. Čoban došao dečko iz Bača, tamo iz sela. Došao je kao jedan običan novinačić, sad napravio tu imperiju, i on je peder. Takve smo mi nacija. Mentalitet. S kime si još bio od poznatih žena? A gledaj sad ovo. Ove naše žene sve vole da, rekao sam ti šta se pale, na lovu, na slavu, a ja kad kažem, najbitnije ući u pravi voz, kad uđeš pogrešan voz, sve stanice pogrešne. Evo sad recimo primer, Sandra Nikolić Mladičenka. Ona je bila prvo svojim istapnula 11 s onim malim perom, brkicom, pa nije išlo, pa je bila sa ovim Ilijom Ivić, onaj futbaler, pa je bila sa Markom i ovim Marko Jarić, košarkaš, dečko bio onda top, pa nije išlo i tek je, ali je uvek imala naša, htjela da bude popularna, da bude u Žižnim dresonji, i tek ova, koja je to četa akcija. Ubode ovoga, i sad je milijarderka jevije. Dobro, ona je bila uporna i to što je tražila, to je dobila. A sad gledaj ovo. Sidney iz Modelse. Bila ubedljivo najzgodnija i najbolje. Ali nije imala šlifa. Prvo je bila s ovim vrbom. On misle da je on Bog, tamo onaj vrba, šef Modelse. Pa je, mazna je posle nje, Leo Erinc, onaj futbaler, pa je odvede u Švajcarsku, pa vidi se da nešto je fali, čim je tako muškarca ostavio. Možda je možda je imala u glavi, imala probleme neke. Ode od Lerinca, sa šta će sad jadnica? Najde taj Pavlović iz Resnika, taj što je ima kafanu neku tamo i ona mi sad on je bog u pičkoma. Međutim, iđem napravio dete i šutno je. Isto tako Nevena, njena sestra, isto ona mislila. Ađem je biznismene, Veljo Ilić putevi, ono, kurac isto napravio dete i šutno je. A Brenna je najjača. Brenna je, kod Brenne, šta će, ona bila puna ko brod, je bi ono vreme zvezda Balkana. Ima para, ima šta. Teško njoj naći nekog jebiga da će da je odgovara. Međutim, šta je ona? Nju nije interesalo ovo. Šta je Brenna? Kod Brenna je, to ja zjebam je. Brenna gleda samo ko ima velik kurec jebiga. Take tipove. I došla u Novi Sad, tamo kod Bojanića, i Bobo se pojavi, simpatičan dečko, znači, to je Raka Marić napravio kao šemu, kao jedno lep dečko, međutim Bobo bio oženjen jebi. I on kad je vidjela Bobu, kad je otišla prvi put, vidi da on putio biznis klasom 5000, oni svi jadnici ekonomskom, vidi da je pun ko brod. Prvo je bilo sam simpatije ovako obostrane. I onda se razjebam. Rekao, nije ni ona naivna. A pre toga je bilo, Sala je održavao, Mali Popović, dok je bila tu u Petrovaradinu, Slatki greh. Znaš da je Sala nju, bio sa njima šema, Popović. Da ne pričamo, imala je ona partnera dosta. Međutim, falio je Palija. I kad je spavala sa Bobom, Bobu zovu Coca-Cola. Što ga zovu Coca-Cola? Pa zato što ima kurac Coca-Cola. Bobo ima najveći kurac, i zato ona sa Bobom. Ne folio ništa, ima para, ima sve, još sad našla Paliju kad joj odgovara i to je to. Bosanka voli Kučanu Veliku i to je to. A ti si bio sa Ksenijom Pajčin. Dobro, Ksenija je druga pjesma što kažu Bosanci. Ona je bila klinka, šta? Nedonošće isto, misle sve što leti da se tomu. Bila prva sa onim Zvezdanom Slavnićem, on je jadnik dečko, samo što nije izgubio glavu zbog nje. Jer ona je bila previše lepa, je za ono vreme odudarla je od sredine. Zgodna, završila tu neku igračku školu. Ona kad igra, gde god dođe, svi se sline odmah, ruke u džepove i kliker ih rede. Pa onda ode u Crnu Goru, tamo provoza je Ratko Knežević, onaj kod Milane, ministar trgovine, znaš, ode da je se jahtom tamo, pa se vrati i kaže, nije loš, on namazana džukila je lep, dečko, pametan, da govori jezike. Međutim, sedne Peđu Mijatovića, Peđa isto tamo bio aktualan. Ono, moj dečko je golman, onda se zaljubilo u Peđu Mijatovića. Pa jebi klinka, znaš, ono, drmo je pubertet i ono, i sve je interesantno. Te poznata imena, te ona lova, frka. I međutim, Peđa je već bio s Elenom Karić, tako da je otkačio. Onda, taj fatalni susret. Ne, bilo je prvo i s onim malim, 187, onaj, s bradicama, onaj. Sa njim je dolazila kod mene u diskoteku i rekla, jel se sviđa moj dečko? Rekao, što mene pitaš jebat? Pa ako se tebi sviđa, meni je super, znaš. I onda, kad je došla s ovim malim Kapisodom, on dečko imao i rajf nosi, znaš, ono, ko devojčica lepa. To je rođeni brat ovog Petra, koji kažeš da je bio sa Cecom. Da, rođeni brat. Ili je brat postrice, ne znam, nije, stvari Kapisod. I ja pitan, šta kažeš? A ja tamo sa Tajlanda je pa s njime. Ja volim da tresam travestita, ovo naš dame voli. Rekao, super je, dečko je, molim te kad završiš s nami, pusti da ga ja tresam tako lepo do pencima. Što je normalno, ti mene zjebaš, pa ne razmijem ono što voli da ga tresam. I dečko ima rajfiće, ono, pa da ima dobru guzu. Neće ja ponovno, 2-3 puta ga tresno pa si ga vrati. To se bila naljutila, najmen mislim da je zajebao. I posle? Pa isto ljubomora, samo ljubomora. Ljubomora, onako pačan, vidi da su baš, našli se, znaš, ono. Ona je lepa, zgodna, on lep, zgodan, jevi ga i to sad. Uvijek čarke neke. E, ovaj te pogleda, ovaj ti dobacio, ovaj ti poslao poruku, ono, to gledanje telefona, kome je šta poslao, i normalno dolazi do varničenja. Posle ovaj se mali navuko na, malo na šmrkavaca, jevi ga. Onda ga nekoga napali da je ona bila trudna i da je ovaj, da je podbacila njegovo dete. I tu je nastala frka. Jebi ga, i onda to se već zna šta je posle bilo. Jesi li ti bio sa njom? Jesi li ti bio sa njom? To veče. Veče je pre toga, prisutno ti ja to. Klub XL, tamo u... To je lokal od Saše Đorđevića. Drže jedan moj drugare. Od Milice Đokić, muž. Stvari, on drži, ali on je dao zakup nekome, to ne znam. Ja i Goca sedimo, dolazi ona i taj mali Kapisoda i ona priđe i zažali me tamo pred njim. Aj joj, ovaj mali uče za ruku. A Goca već navikla, znaš, kada se vide ve male, ali hoće meni da prkosi, znaš, kao. I ništa, ode ona i sad Goca kaže, pogledaj kako se tamo čupaju se gore na separevu. Veče je pre ubistva. I sutra je mene Goca zove uvito, evo te ona tvoja mala, kaže, ubila se, ona misli da se ona ubila. I posle, Goca me zjebava, što je ubila se, evo. Kada ovaj mali ubio, i nje i sebe jebija. Eto, nije trebalo tako da završi. Pred njom ceo život bio. Ali su jurile devojke Marka Miloševića? A, Marko je imao samo jednu vezu sa ovom Leontinom i tu su se posjećali, pa pričam da smo išli, ja i on vladao Tref, koji je još bio tamo. Na rođendana, kod Leontine, u Gralu, kod Jugoslavije, da je Marko donao kokošku da je ponizi tamo, kao vezu. Pa je plakala, ona je dovela, tapnula 11. Stvari, Ivana Negativ na klaviru svirala nešto, fancy, rođena, i ovaj dođe i sjebe joj rođendan. A post našao tu Milicu, nego on isto jebio, mali je razmišljao do njom glavom na glavom. On i Vlada, stvari, to je ova Bojana i ga navukla jebija, Bajrušević. On je imao lepu devojku i sve, ali je... Tražio preko leba pogače. Šta mu je trebalo jebe Bojano jebe, tako da je pička jebio. I eto, od drugarstva poslušao krv neprijatelj, on i Vlado. Uvatio ga na gomilo ovaj. Marko. Tu je napravio... Bojan, da. Udrio mu šamar i to je bio kobno. Ko je smeo da udari šamar Marku? Pa niko, samo ko je najbliže jebija. Pa svi su mu se uvlačili u bulju. Kad dođe on tamo, to je trčao oko njega ko... Senta ga je uveče, da onaj Batočanin, specijalci su ga uvek čuvali tamo. Ali on je bio... Mesto da je otišao negde preko, da je studirao, on je ostao tu da mafija... Otvori pekaru, otvori bioskop, otvori parfumeriju. Pa to je, otvori Madonu, zato što je vidio da se ja otvori diskoteku, hteo da otvorimo mi točak zajedno u Novom Sadu i onda je otvorio Madonu. Cijelo Poževac ne mogu da spava njega, tamo znaš da je Madona na glavnom putu, tamo pizdoma. A njega boli, moglo mu se, mogu gledati što će. Palio i gasio svetlo tamo za ceo Požarevac i kraj. A kad bi isprobao neki auto? Ovladao ga navuku na te trke. Vozio je dobro trke. ode oni, prve pare na free shopu, odu u Italiju da kupe Ferrarije. Oni su 220.000 maraka keša. Ovi kad su videli Italijani keš, tastar zvuk, odmah karabinjeri. Dakle pare, da vidim poreklo ove. Kad su videli jebi da je predsjednikov sina u redu. I sad ide one, Vlada bio i kompleksačni, volio je trke. I odmah na ušće mora reći da se pohvali kao Ferrari, stigo je tu. I tamo se njako drko i opali i odmah prvi dan razlupa Ferrari. Ferrari bio crven i onda ga ofarbao žuto. Pa sam ja kupio taj Ferrari od malog Andrija Kovačevića, sina od Vlade Trefa. Izgubi glavu bez veze. I Andrej izgubi glavu i ovaj izgubi glavu. Andrija napala isto jebiga. Da ga krade Bojana, daje mu malo para. 2.500 mu daje mesečno, koliko? 5.000, a oni uzmeju 200.000 dnevno od free shopa. A Vladina kao tu bio. Tako da se mali nalaže ga da su opljačkali 7 miliona, ja mislim, su opljačkali tamo firmu u Tref. I što najgore je bilo, pojedu tu bilju, tu blagajnicu, žena ni krina dužna, nisi trebao da ju ubi uopšte. I ona kao, nećete valjda pucati na mene, ste toliko, neće ne nikom reći. Ba kao ne, moramo, kaže, tako su pravila. I odete tamo na groblje i ovaj Asala je ubije, budala. I onda je počela vijati milicija, oni su 2.5 miliona su stavili kod jednoga drugara u kanal tamo automehaničara. I došla policija odmah i našla i njega čapili, uzeli pare. Ovaj drugi je uzeo čale, video pare, Bosna i Pararac Amerika, boli ga briga, njega ne pitao odakle šta. I treći je 2.5 miliona, to je taj što je, što našao to sutradan na groblju. Taj najveći sretnik koji je, oni su, policija vi, oni izbacili pare na groblje i pobjegli. Zamisli sad taj sretnik koji je išao ujutro na groblje i vidi crna kjevca, jebode, on odri lova, jebode. Taj ne bolje prošao, boli i brige. Onda mali Andrej, jebi ga, šta će? Bežanija, on je ovaj Sale, napravi to stranje, onda u zatvor, u Malotnički, u Vršac. Jel u Valjevo, gde je Valjevo? Valjevo ili Vršac? Valjevo, da. Valjevo, I zabljio sam sa jednom čerkom od mog drugara Miroslava Nikolića. I ona mu dolaze na posjetu. I kad izašao, volio je motore, kupio motore redan i nekog je non stop pratio. Njemu bilo sumnjivo, rekao je neko me prati. Međutim, nije obraćao pažnju i drugi put kad ideš, ovo izleti, kad ga razvalio, odnese njega i motor. Klasično ubistvo je bio. Jer on je bio nasledio neke tamo zemljište oko graničnog prelaza na Batrovcima, veliko. On i sestra mu. A i Bojena tu isto. Bojena namazana je, tu viš, ona je otela muža, otela je muža Miriš Gorić. A ženske se ti čude, sve se vode, ratovi se vode zbog žena. Da li je Sloba Miru slušao? Da li slušao je, upio je svaku reč njena, non stop, samo su pri... Zato što je slušao, zato je nejebo je bio. Dobro, ja Miru shvatam u potpunosti, nisam ja znao, ja sam mislio da to neka štrokonja, zvali su je baba sa cvećom u kosu. Međutim, kad sam malo ušao u njenu, detaljnju njenu istoriju, pa ona je pacinica, prvo nasledila je tu neku od majke, neku karmu, pošto je majka bila, isto radila u toj nekoj organizaciji KPU, taj čuveni, Tileto, žrtvovala život za partiju i to i na kraju ubili Kokera, jebi ovi naši ubili. Ona je bila mala, ona nju je držala tamo kod ujaka. Pa su joj ujak ubili. Ona je bila dijete 2 godine. Tako da je imala jako teško detinjstvo i onda jebi ga. To kad imaš takvu karmu, hoćeš to da ispraviš kad si već došao na tu poziciju, počeš da se sveti nekim ljudima tamo iz te branše i jebi ga, to vidiš. Zato da je htjela to sve što se napadlo, to sve vreme htjela da, kada je došlo njeni 5 minuta, da to iskoristi jebiga. I onda je to Slobo platio njeno to dokazivanje i njeno ludilo. I oni, i mali Marko. Dok je već Marija bila mafija, ona je povukla malo na Slobu bila. Ona je mafijaš bila teška. Ne znam se s kim ona je bila, ili s Vujom ili Dadljom, sam zaboravio. Prva je bila s ovim ludakom Hadžijanićom Draganom. Bilo maloletna jebota, pedofil maturi. On je bio Ćapio, kad bio direktor politike. Tajno svetila sa njim. I onda htjela sa Vujom i Dadljom. Ova dvojica bila ubijstvo Garanke Rubižića. Pa ona je sredila da puste ovoga. Ona je zabila 15 godina zatvore. I pusti, Dadilju se odmah zvekne, ja mislim, Dadilju se zvekne, a Vujo je izbrisao preko, Španiju, delije. Mala luda kuća. I eto sad je raspad sistema. Danas si Bog i batina, sutra si niko i ništa. Sad je tamo na Cetinju jebija. Ne prima nikoga, bože. Ovaj mali isto, tamo u Rusiji, oženio se. Bila i sa Ivanom Gavrilovićem. A da, s tim malim. Pa na njega je pucalo u kafiću, ovaj se uzro živ, mali. Što? Pa posjećali se nešto, šta će. Nije on bio u toj sferi, onda je on šta, on bio običan pevač, šta. Da li Mira bila sa Kundakom? A, to je, Kondak je ono vreme isplivao kao naš partijski drug. Ne vreme da je to bilo, to je više bilo platonska naša, ono, po toj liniji ljubav, nego da je ono nešto mogo da radi. Ko što nije, Slobo nije sa Spomenkom Jović i onom i ono, to sve tako je. A dobro, Kondak jebi ga onda, Beo Petrol, bila jaka firma, sve živo, bio pun ko brod, ima velika lova igrala i nekom je bilo u cilju da ga zeknu, jevi. Mada ni... Da li je ona mogla da ga sačuva, to je pitanje. Ili je neko napalio Slobu, ili neko tamo iz te državne bezbednosti, neko. Nije Slobo interesovalo, Slobo nije vidio ništa oko tog mafijanja. To su ovi drugi sjebali iz Stambolića, vidio se da su ovi vlakači je bi ga to dadili, da su uvuku njemu i miri. Znači Slobo nije bio umešan u kriminal? Ma nije, kakav Sloba. Slobo je bio Dobrica i on je sve gledao da, znaš ono, Mira je bila veći djavo, znaš, bila je puna pakosti, puna mržnja zbog svega, rekao sam, imala je takvu karmu. Majka je se napatila, bila u zatvoru, tamo razvlačili je, na kraju ubili kokijera, ona dala život za državu. Ja nisam prvo volio, poslije sam vidio da žena je čudo, Mira je bila čudo. Pre sve pametna, načitana. Sa takvom karmom to je retko ko može dobro da prođe. Je li dolazio legija kod njih? Kod Slobe i Mire? Kakav legija, kakav? Dolazio je samo... Bio je Senta non stop tamo i bio je Jovica je bio. Ja sam bio u toj Kućnić bilo Tolstoja, 55, to je i oca, posle bio tu. Uzeo je taj Hadži Anci Dragan, pošto je bio u kontaktu s njim dok je Mire bila živa. On je imala penziju 90.000 dinara, pa je slao penziju stalno tamo za Moskvu kad stigne. I onda je on uzeo tu kuću u Tolstojevu i on i oca, pola-pola. Međutim, i ocina Vera žena nije mogla da izdrži, pošto je dovodio stalno neke molitve, ovu Tamoru Bakiću, opersku pevača zove, tamo stalno se svađaju i Vera kaže šta ću, ja slušam te. I onda kad smo bili posto kod Joce, onda je Joce promenao, izašao iz tog stana i za kuću jedna tajna lokal da niko ne zna. Tamo je, onda sam tri sina ima Vera sa Jocom. A da ga Hadži Antić čeka da Joce izađe kao da mu bude kum da oženi tu Tamoru Bakiću. A njegov zove Struja, Dragan Hadži Antić. A ludi jeste ko Struja. Maturali sama sam počela da poslije Tompusa, ja... Dobro, ali imali smo priče da je Arkan dolazio kod Slobe i Mire. Ma kakav Arkan. Kakav Arkan. Arkan niti je vidio Slobu, niti je vidio Marka. Jednom sam teo ja da dovedem Marka u temu posličnom se kaže on se bio ofarbao plavo, kao miči mi tog pedra ofarbano, kao nije teo da ga vidim. Nije hteo. Nije? Ma kakvi. A svi misle da je pozivne Sloba i Markaki, nema, nije vidio. A nije bilo zajedničkih poslova Marka i Arkana? Koga? Marko i Arkan, da su zajedno radili. Kaki, pa nije ga znao uopšte. Marko je radio sa Vladom Trefom. Arkan imao svoje pacijente tamo. Ali poštovao Slobu Arkan. Arkan je poštovao Slobu. Kako nije, pa to on me... Zbog Jovice mu je dao zaštu i jevi ga, mora da... A Šljuka? Šljuka je bio dete vojnog lica, jebi ga. Čale mu isto bio neki, kao Arkanov, neko vojno lice. On je isto, sredo je bio čudo. Nije dao pardon nikome. Mafio je. Samo on je bio, za razliku od Knerata, mnogo krvoločniji. I otimo je sve živo. Kogod se nije svi otima, pumpe, lokale, sve, prodove, sve je otima. Je bi ga zato i završio. A taj brat moj, ne znam da li je brat poginu sa njim, Zoran Štukić. To su radili Zemunci? Pa da. Tačno na... Rafal jebote, na tom Audiju, imao je Audi A8, mislim, ili Audi 100, A8. 722, dan njegovog rođenja, 72, ne znam nija. Pa znam, odveli ću ga, Goran Mrdilić i Rutović su doveli na pumpu, na više su taj njegov Audi. Opa su gežetali jebote, pa 30 komada. Sve onako ugrupisano, tačno profesionalno odredio. Otkinuli su ga od života. A pre toga ga Murija navukla, pripremali su ga. Startovali, znaš, da li ima oružje, onda on nije nosio pištolje zbog Murije i jevi i one. Sve je to bilo režirano. Ali su bili bolesnici. Videli su ko može da bavim taj Zemunci. Ko može da im parira, pa svi ži redom. Nego, meni čudi taj Pero Milošević, taj isto, on je bio tamo faca, s Novog Beograda. On je znao da mu radi u glavi i išao na njih, kakav je tek to da ga bio. Dobro, Guzijan i oni nisu znali, odavljali su se sačekali. A Boris Petkov, je li dolazio kod tebe? Za njega kažu isto da je bio dosta poštovan. Da, sad su svi poštovani jebiga, kad nema više šta to može pričati šta hoće. Šta mogu pričati bajke? Ovo, ona, ovaj, ovo, ona, gotovo je to. Kraj priče. Svakako, oko tebe je dolazio Kristijan Golubović. Nije dolazio kod mene, nego su im poslat je, oni ne zna da su ga poslali, dođe Arkan me zvao, stvari dođe se kao onaj klinac moj. Stvari Batar Laje nešto tu muo, ne znam nija šta. Uglavnom došao je u Palanku, tamo, a ga smesto u Ilok kod Damira Vladića, kod Gline, tamo je spavao, on je mastif. A mastif se zove Aleksandar Gajić. A Kristijan se krije za mastif, mastif je tu bio faca. On je bio pičkica, on sve gurao mastifa u prvi plan. Mastif je bio baš kao pravi mastif, životinja, on sve odrađivao, on je samo se tu bio šminka, Kristijan. Istetovirana majmunčina sa lancom tamo oko vrata i... Dolazi u hacijendu? Nije, hacijendu nije radila onda. Bio je tamo u lokalnom kafiću. Dolazio tamo sa njima kafić u centru. Tamo je bio, našao sam mu teretanu da trenera, našao sam mu ribu. Sve sam mu našao. Pa prisutno ja isto, oni ne znamo i mučena. Ta se frka je bila, dolazi Prikar Istović, nekoga naložio, koliko se švercovao, Kristijan švercovao se, nekoga naložio, onda mora da zvekne Kristijana. I ja, moj drugar, Ceca, čim je se bio, sve mi kaže, hitno, ajde dođi, Bog ti ovo, šta je bilo? Kaže, evo, ja sedio u kafiću sa Kristijanom i Prika me zove, kaže, aj molim te pomjer se malo, ću dubim Kristijana da te pogodim. I ovaj sustav zove mene, ja došao tamo, a Prika je volio automobile. Meni tamo stigu iz Vukovara neki beli Mitsubishi 3000 V6, znaš. I vidim, ja došao tamo, on zapenio, jebote, ništa ne govori, ću odmah dubio. Rekao, polako, jebo, Prika, nemoj, pusti. Ajde, odradit ćemo to zajedno, ajde, da pokažem nešto. Kad je vidio belog džipa, znaš, ja samo dobijem u vremenu da ovoga budalu sklonim. I gdje ćemo, rekao, vozi prema Novom Sadu. On vodi u Novi Sad. I sad hotel Putnik u Novom Sadu, znaš da je. To je bilo preko puta, je bio forma. Jedan klub, su bile kurve, ruskinje, držao jedan Darko. I ja rekao, Darko, daj jednu, ćeš da jebeš, jebote, da si jebao ti nekada. Ma, kaže, ne interesuje mi, ajde, ne moraš, rekao, jednog jada časna, jednu kurvu. Nađe ja njemu kurvu, Priki. Ode, ona, kika, vriska, cunice, šta je bilo, došlo Darko, kaže, ko ti onaj manijak, Bog te jeba, šta je bilo? Izujedo, lajio je na ribu, izujedo je svu, po rukama, nogama, po ribi dole. Kaže, pa to, nemoj vi takve ljude dovoditi. Ja vidim ja da je dileja. Ide, jebi ga, onda se vratili, Kristijan se već sklonio je, tako da sam tu spasio život. Uzrekno bi ga koji jedan kroz jedan. Taj nije imao pardon prema nikome. Drugi put sam mu ga... Imao meč u Patriji, on sad kao boksuje, frajer, znaš on. Sa nekim Bugarim boksuje i čeka da mu izađe CD, da pusti, da mu je on izašao kao, znaš ono. Ja vidim neki se tamo, tip, šta je kad ono Jorga, otko ti Jorgoni tu? Ma, kaže, samo da ovoga, malo da mu kolena sledim. Koga bre? Pa kaže Kristijan ovoga, ona pičku jednu smrdljivu. Kaže, sad sam ovoga Gorana Marića, brata. Evo ga u gepu, vozam ga celo vreme. On rekao, daj nemoj zajebavati, pusti jebote priče, nemoj sad ovdje zbog mene. Došao je ispođe da sam ga ja namestio. On rekao, znaš da je Arkan poslao. Ma kaže, ko jebe i njega i Arkana. Onda sam ja vidio da on je jebe ni Arkana, Jorga. A to sve zbog Skoleta, to je Skoletova ekipa bila. I rekao, ajde pusti sad to, ajde pričat ćemo jebiti, doći ja do tebe pa ćemo pričati. I tako da sam mu, i to bi isto, to sam ga drugi put spasio. Ovaj došao da ga izdušeta po nogama, po kolenima, kao neću da gubim, samo da po nogama da ga izdušetam. U to majmuni ne zna da je. On mene kad vidio, tamo bio neki Andrej, tamo iz iz Vukovara. E, žaba, gdje si, pričaj, Andriju, kako, šta je bilo u Palanci? Ja ne znam, glupo da mu sad kažem da ćuti, da je ovaj još i ovaj tu, da se skloni, da ga ne pravim paniku. Ko zna, možda se Skoleta, taj Jorga možda se vrati u Pičkova. Ja da se ne sklonio, rekao, ajde, idemo, beži u Pičkova. To drugi put da sam vas spasio živo. Pa vidio da je posle Jorga je učestvovao tamo i u Arkanovi, i u ubistvu i... Mislim da je on overio i Šijana. Da je on pritičao kada je Šijan na Mercedesom iz Stupice uletio tamo. Kada je udario znak da je on pričao i da je govorio. Kristijan. Kristijan je Debilić imao sreće. Pa je li on imao neke poslove s tobom? Kakve bre poslove, on možda imao samo. Dečko ceo život, sad baš kaže, sad je konačno, on dečko nema nijedan dan radnog staža, ne znam da napravi nijedan dinar samo. Samo što njegove svaka druga reč je pljačka, otimačina, reketiranje. Ceo život u zatvoru i sada je ovo, prvi put da je sada svoj na svom. Ova zadruga je isto jedan zatvor za mene, samo što ima više i svojih tamo pacijenata u zadruzi možda. On je plaćen da jede govno, da laže, da hvataju. Kad to ljudi vole da slušaju te bajke, pošto on je bajkopisac. Ko to može da, kakav je to narod kad to može da proguta, pazi. Kaže, u zatvoru sam 7 ljudi ubio u Grčkoj. Ubio 7 ljudi i primio je 2000 bodeža za 3,5 godine, pošto je branio naše ljude tamo. Pa to rekao sam ti, da je samo malo iscurilo krvi, 2000, neki i 500, pa to je, on ima 20 litara krvi u Bičku. Čovjek je fenomen. Toliko laže da se zapetlja sam sebe sa glupostima. Onda isto tamo, ko tebe isto rekao, kao šta žaba si, onaj sitnih prodavaca automobila, priča da sam ja krao tepihe i lustare. Jer on zna da onda se otkrio sam udala, navučen, da je jedan lustar koji sam ja ukrao, košta ne znam ja, 200.000, a tepih ovaj košta persijski, ne znam koliko. Sam sebe ukopava sa pričom. Pa eto ga, sad je tamo opet u zatvoru, da mu je mesto i sad, za razliku, sad je i plaćan, je da priča. To je za mene zatvor, ne možeš izaći, ne možeš nigde. Tamo si sve isto kao u zatvoru, samo što sad možda jede školjke i rakove da naruči. Pa to je pominjao da su mu donosili dok je bio u zatvoru. Pa laže, pa šta će, ne rakovi školjke je u zatvoru. Ko će mu doneti? On je govorio isto da kritikovao je tebe, kaže da izmišljaš dosta o njemu. Pa da, izmišljam ja. Ja imam reference, za mene se vidi sve što sam napravio i s kim se bještava napravio, s tem što je bio u zatvoru 30 godina. Sve ono što ja kažem, to je, što ja kažem, da pričaš bajke, trebaš imati bujnu maštu i veliku maštu, a da je pričaš istinu, trebaš imati velika muda, jebiga. Ne kaže on neku istinu, šta on može da kaže, on samo laže. Ne može da kaže, sakrivao se iz ovoga mastifa, otrali su motor, sad će imati problema, otrali su motor, ome Marko Radenković iz Palanke, dečko se lezi iz zatvora posle 13 godina. Reketirao je tamo jednog iz Rume, Acu Begović, on sad došao iz Švedske. Sad će, on misli da je, ljudi ne zabavljaju šta on napravio tako ti gluposti, od te mačine tamo. Tu stanio je nepljivo, počeo ubići, sve kad vidio da je gusto, počeo da je ljubio ruku, se dobro nije poljubio u bulju, kao on se šalio, pusti tu šalu. Pičkica je ona teška, kad osjeti da je tvrda, može da laže ovima tamo. Imao je sreće, ja sam ga dva puta stlačio, treći put je neko će ga tako zveknuti, neće shvatiti njegovu zajebanciju, nego će ga zveknuti. Iz nevezanog, neko će ga zveknuti da se proslavi, kao misli da je on neka bitna faca, znaš, sad. Pošto često spominje Kristijan, isto će da vam mangu nekog ideje, ajde da zveknem tog mangupa. Ima ti narkomana, jevi, ko? Da, ali on je rekao da se smirio, da više nije u tom poslu. Da pošteno zarađuje. Pa sad zarađuje pošteno zato što je dobio tu priliku. Zato kažem sad je svoj na svom, sad je u zatvoru gde mu plaćaju da laže i da petlja. To je jedini put što ispravno radi i što je plaćen da jede govno i da laže, možda da izmišlja što će. Ide, sad je našao sebe, to je u redu. Ali ti kažemo da se otme kontrolisa kad izgleda da neko što je od pre minuli rad, što je nešto jeo govno i što je lago, što je petljao, da mu to dođe glave. To treba voditi računa. On zna sve šta je radio i šta nije radio. Jel si dobio neke pretnje od njega, to jest od nekog preko njega? Od koga? Od Kristijana. Kakve pretnje? On se javljao još dok je bio u zatvoru i rekao je da ti zamera jako što pričaš o njemu. Ma, znam, tamo je kuk od joce da ga ja pljujem, da preknem da ga pljujem, da nije on cinkarošov, ono. Pa nisam ja izmislio to da je on cinkaroš. Ljudi koji se, ja sam bio u zatvoru, evo, kao ja sam cinkaroš, ja sam za ubistvo bio samo 3 mjeseca u zatvoru i pa sam me putili, znači da sam namislio nekoga. A ne znam da ti matori, te zatvorenici, oni pričaju to o njemu, da je pičkica tamo, da je pokušao da zavede red, da ga tamo ovi stariji zajebavaju. Znaš, pošto glumi ludilo. Laže, tam provali ga da laže, jebi i onda ga ovi zajebavaju. Tamo ulaguje se ovima, tamo tim, cinka. To su oni provali, nisam ja, pa ne boli briga. Ja sam imao svoju muku, znaš koliko me boli uva za Kristijana i njegove bajke. Ja sam isto bio u toj koži, znam šta je zatvor i šta je s majmunima biti. Ja sam bio u ćeliji sa 6 ludaka. Ovaj došao iz Rusije, izgorio u požaru, sav ispečen. Ne može da drži ovako ruke, ja mu stavljam tablete. Ovaj drugi došao imao, izrađena mu bešika i spojeno mu na crevom, debelo crevom spojeno sa bešikom. Nosi one dve, one kese, pa ujutru kad ujde da piše, stane na kesu, pa prospe, ono smrdi cela soba u pizdu materu. Sa živim lešima sam bio, on me pričao šta je zatvor. A dobro, on je rekao i da se dokazivao u zatvoru, da je tukao neke, da nije dobio batine nikada. Koga je on tukao, bre? Rekao je prvo da je sliku u zatvoru, da ima 3000 slika. Njegovi radovi su izloženi na negarnim vodopadima. Eto vidiš kako... Pa ko to može da... Ko može da... Samo ti debili koji mogu da to sve povjeruju njegovu priču. Jeste se vi videli otkad je on izašao iz zatvora? A znao me neki tu, kao da dođemo, da se vidimo. Tu je bilo nekom... Oficirac na nekoj plaži je bio, kao... Došao bi ja da sam bio tu, što? Nema nikakvi problem. Jel biste se pomirili tad? Nisam, ja ne svađao sa njim, što bi se svađao sa njim? Ja samo kažem ono što je, kako svađanje. Da li bi ti ušao u zadrugu? Ma kakav zadrugu, pa to je dizirano klovna, ima svoje priče, svoji posao, svoje. To je ljudi koji nemaju bespočne, koji nemaju lebo da jedu, prodaju se tamo za sitne pare. Dali bi dupe za koji dinar. Ne, volio bi samo njega da uvatim, Kristijana. To sam hteo da organizuje, pošto on se hvali, da mu niko nije oborio ruku, znaš, ono. Tako da ja ovako poluinvalid, pošto rekao da nemam pola mozga. Hajde, da vidimo koliko sam ja jak. Sa pola mozga i on ima 130 kilata, da imamo gojesko brac, ja imam 82. Da vidim, eto, jedan invalid protiv sile osovine, što je kada. pavijana od 130 kila. E to bi volio samo, znaš, da ga spustimo na zemlju. Čisto ovako, na zajebancije, znaš. A ne, on odmah pleve spektakle, znaš, on daje odmah kamere, skakane iz aviona, on ima neke, znaš, glupe ideje. Pa vidiš s kim, taj budala isto, što kada sluča, taj sluša se neki... Biza. A da, to je isto delaj koji on. Čuje meč ovo, ono jebote, pa živ. On će dati njemu 300.000 ga pobedi. Čega 300.000 krvnih zrnaca? Majko, to se tako pričaju gluposti, da je to strašno. On bi trebao da radi za politiku, da piše te crtane filmove i te, verovali ili ne, te bajke. Kolumne one. Nedavno nam je gost bio i Ljubomir Buca, Džambas, Manojlović. On je isto nešto ljut na Kristijana. Ti poznaješ Bucu i Kizu? Ne znam, čuo sam da je, ali ne znam. Nisam družio sa njima. Braća Šoškić takođe. Pa to moj se družio sa njima, moj brat od Marinka Rokića, rođeni brat, Dušan Rokić. On se družio sa njima. Bili momci žestoki u ono vreme u Mihajlu. Ja isto sad te da kažem u pičkama. Žestoki momci. Kad govorimo o tim žestokim momcima. Ljuba Zemunac. Lajevi, znaš koji je Lajevi bio. U Mihajlu. On se nosio, stalno nosio kožne jakne, znaš, ono, onako sav nezglavan, ovako vratno imao, odo ko gorila. Ljuba, znaš. A bio smotan za ženske, znaš. Nije znao da smuva žensko. I njemu ženska kaže, ona napadao, nemoj da se seljačiš, on misli, znaš, da mu rekli da je seljak. Hoće odmah da stuče, budala, nije normalna. Pa posle ima isto jedne, pa ti znaš da on imao 2 ili 3 silovanja budala. Ljubav. A onda ljubomora, kad neko vidi da je lepo, znaš, ono dotrana, kaže, ali vidi kako se ono lepo oblači, kao što ono, ko? On! I onda dođe sutra, prebio toga tipa, znaš. Sve je isto na mišiće hteo. I mi tamo, moj jedan drugar, on je tamo bio, u Frankustu je ordinirao. U Mihajlu. Moj drugar, Boran Ovaković, on je držao kazino najjačih tamo u Mihajlu. I tamo zove za sve face. Tamo je bio i Giške, i Čenta, i ta ekipa. Iz te ekipa. Dolazi i Lajevi dođe tu slučajno. Ja dobro s Lajevi. Ajde da to poznam s nekim tipom. Šta je bilo? On je video, Lajevi bio šaner onda, običan. Imao neku jaknu. Znaš, koje svidaju ljubi, sad ljubav. Koje, kaže, ali imaš dobru jaknu i evo, on stavno jedno nosi, po 10 godina nosi jaknu, neka podsepa nosa. I on mu da tu jaknu, a i on je Lajevi bog za njega. I Lajevi meni kaže, evo ti je ljubav, onaj Zemunac, znaš ono. I tu smo mi upoznali, znaš malo. Onda smo pričali o Čitakoviću, znaš, pošto sam ja dobro bio Čitom. Miroslav. On je trenirao isto kod njega, tamo međutim ljubav je, ovaj je bio prvi, znaš. On njega nauči te veštine, on ode pa se to, Čitaković je bio više za te sportske nadmetanje, ne za tuče, da te obuči da stučeš napolje to. Međutim, ovaj je to zloupotrebljavao, znaš, on dođe kod njega, Čita ga priprema ovde i samo ga, ko je jači ovde, ko je na Bežaniji najjači, ide ovde, odmah traži toga, ko je tamo u Voždovcu najjači, ide traži, da prebije sve. Izluđivao mater, svojim materom poludila. Mislim da se mater zvala Rosa, ne znam, zaboravio sam ga zvala. A budale jebote. Dođe riba, zgodna, znaš, ono, kad ne može riba, on je prebije i... Nije imao priglaz, znaš, ono, bio ko budala, on se... Stane i gleda u njoj, kaže, šta ti gledaš, bre, znaš, ono, molim... šta moliš, kaže, budale, riba koji, znaš, nisu oni znali za ljubav. I ono, odmah sačka i prebije budale. I siluje. 2 ili 3 ima silovanja. Tako da sam njega tamo upoznao u ovome. A Čitaković... Kaže, sad radi se ovaj lud kroz, kaže, Bog tebe, vire mu, znači, iz očije mu viri ovaj netrpeljivost, neki bejec i mržnja. Ne može da ratuje protiv celog sveta, jebate, ono... A međutim, onda je rekao Čitaković, kaže, on treniruje na Savi i muškarce i ženske. Isto neka riba mu je tamo nešto rekla za plivanje, kaže, plivaš kereći. I on je slabo plivao, ljubav. I on i tu ribu prebio, onda Čitavić popizdio. Kaže, beži, ovo je budala da poteraj mi tu. Na dobrovoljnoj bazi ne plaćam niko ništa, ja treniram ovako. Zato što volim sport i to. I dođe taj budala da mi tu pravi stranje. Tako da nije zna kako da ga se reši. Ma, te god je došao pravi stranje, ljubav. Pa i tog isto ovoga majmuna je ubio iz čistog ljubomore i besa. Dečko došao iz Sarajeva, bio lopov, jebi ga, umažnjavao, imao pun keša, imao dobre auto, dobre riba i odmah to ovi njegovi kaže, vidi onoga pedera, znaš, odmah je peder ili ona. Jebote, sunce, kad su ga uzeli, odvali ga od batina, oteli mu lovu. Ne da su ga uzeli, nego odvali ga, odvali mu ubregu, jebote. I zato ovo je imao stres i kada je vidio, on je iz straha pucao na ljubina ovoga i ubio ga da. Nije on ni planirao da ga boli ga, ali je imao, otko zna sad opet, pre ženom, on je bio sa ženom taj Goran. A neko kaže da je bila sa Čekuša, da je on namerno čekao da bi ga ubio. Ma kaka sa Čekuša, ispred suda slučajno sreli. Ovo je imao sud za nešto drugo, ovo je imao sud tamo nešto i sa ženom išao svojom. Kaka sa Čekuša. Sa ženom išao normalno i kada je vidio, znaš, i kada je vidio njega, Ljubo prevodi, i ovi snime, Ljubo kada je prepoznao ga, i znaš šta mu je napravio, i onda je počeo da ga provociraju. Kao, šta, hoćeš da se svetiš, jeli? Hoćeš da se svetiš? I ovaj se uplašio iz djeteta pištolja, volio da krene na njega odmah, volio da odmah da pucao, nego da ga opet prežena maltretira. I upucao ga 2 puta i džabe opet skočio na njega. I onako s 2 metka i on je skočio da ga davi i onda ga ovaj dokreče. Ljube bio životinja, to vidiš kako je izgubio glavu. Ovo je uopšte nije imao najmara, dečko je bi ga... Deda ga sramotio i preženao još. Pre toga su ga odvali, sjebali mu bubrige, sjebao, imao je problema u pičku mate. Nikog nije dirao, samo zato što je pravio pare i što je iz Sarajeva došao. Nije Beograd jedini. A Zemunci, oni su se preigrali, pa su zato stradali? Pa oni su navukli na drogu, su navukli, a preigrali se, oni su napravili šemu da će ovaj biti, recimo, budući biti ministar, da, ne znam ni ja, financija, ovaj će biti, Gumar će biti, za, ne znam ni ja, za ovo. On se spodelio resurse kao da je država njihova prćija. A šta se desilo? Ovaj je... Đinć je objavio bio da borbu protiv kriminala i da će isporučiti, potpisao da će isporučiti sve te kriminalce koje se traže. Znaš. A nije znao da mu Čedo iza leđa radi. Pa znaš šta je meni Duće rekao? Kaže, jebo da ovo što ja plaćam ove sudije. Znaš ko je meni najveći reketaš? Pa Čedo je najveću lovu dao. Čedo Jovanović. On najveću lovu dobio. Šta, Čeda je reketirao zemunski klan? No da, on je uzima pare velike. A i ovaj se isto moj drugar Bego Vujičić, onda se njemu vuče. Čedo je bio tamo, onda je simpatičan. Dao mu sat Rolex. Eto, i jadnik i on je umro sad. Bego nisam ne zna da je umro. Što su ubili Zemunci? Što ih nisu uhapsili? Vidite da imaš 8 miliona sa sobom para, neko bi te pustio da bolje da podeli između sebe taj, kao taj što je Čabar, to je, znaš ko njega namestio? A njega je namestio Bagzi. Svi mi da se nisi ogrebali Bagzi tu. Bak si tu dobio dobru lovu da to odradio. I svi su bili u tavlu. Ovih nema, ovi su tako bili pokojni. Bolje da ih reknu tamo da ne pričaju, da sud možda traje, ono, otkriće celu ekipu. Bolje ovako, lova je tu. Bakzi je pobjegao za Grčku, posle ga vratili Peconi i ovaj Limon. A ova priča, Darko Šarić, hoće li se to raščivijati jednom? A, to je mrka kapa. Trebali su da ga puste sada i da mu daju nanogicu, kao tražili su adekvatan smeštaj da ga drže pod kontrolom. Bilo sve dogovoreno, međutim opet žalba, nije žalba, odlaganje, ne odlaganje, raspuštanje. Otežao sam, ne znam zbog čega se to oteže. Sve već 100 puta preslušano i ima puna soba arhive o tom slučaju. Evidentno je da sam uzeli sve. Hotel Putnik, Hotel Vojvodinu, Tatarsko brdo su mu uzeli sve. To su izdali, nego što su mu prodali već. To je kao za odzeto imovino. A pokretne imovine su mu sve prodali. Ko će to da vrati? Sve namještaj tamo sa Tatarskom brdu. Televizora, sve ona što je bilo pokretno. To smo sve prodali. Automobile, sve je to već razrebljeno. A ovaj mali Duško, što bi je stvarno na Tajlandu, on je tamo, boli ga briga, sad je ugojio se u zatvoru za to što je bio 30 godina, tužio je kao državu da mu plate 300.000. Oženio mladu ribu, ovu manekenku mu je mazno Aco Bulić, sin od Juce, Cecu sa 2 dece. Duško je tamo, drži sa Pekovićem Meridijanom na ih hotel, to je dobio. Bila je svađa između Duška i između Darka i Ace Đukanovića. Bila žestoka svađa i ovaj mu pozajmio 60 miliona evra za banku. I tu ste pozivali i onda ispala frka, ispala neko pucanje, ono, i onda je Milo tu umešao prste. Da to se izgledi i rekao je, dobro, jedno što je bilo, bilo je, stavljamo storno, dobit ćeš ovaj hotel Mediteran, 100 miliona za to što si bio oštećen i sredio mu tamo to. Tako da je dobio, ali pošto je nelegalna lova bila, Peković ima legalnu lovu, od NBA tamo, to je. Pa je onda preko njegove, oni se pokumili i sad su njih dvojice ortaci, veterani, hotelična pored ovoga, pored Splendida, Akvapark, ludilo, to je. To je to. Ovo sa škaljarcima i kavačanima? A to sam ja bio tamo i sa Boranom i što to je glupo priča o tome, to nema kraja. Znači to ne može da stane? To nema kraja. Je li to isto što i ovo, Šaranović i Bojović, i to je ta priča? Ma sve zbog smrdljive droge, sve se to dešava. Vidjeti da je to ludnica, pičko mater. Željko Rutović i Peconi, vidjeli smo šta je bilo tamo u onom restoranu. Aj, to je glupost isto, jebi, oni se družili sve i sad jednom, šta je Željko bilo, on je bio miran dečko, nije nikad pravio stranje, nije pravio pizdariju, da je to tako nešto napravio. On tvrdi nije on, a kamere sve prikazuju da je on je bio, ne možeš ti sad, da je nisi ti, a... Da, bio sam ja sad Pečonijem, bio sam tamo u emisiji Konje kod Marića, za neke lekove, pa sam bio. Vidim, Peconi, njegov momentak je im prošao kroz butnu kost, sad je u redu, šeta, sve dobar je, bori se, radi. A Željko sad, ko zna gde je Željko, ili je u Americi, ili je tamo u Bijelom polju, ko se to zna. Međutim, Pecona njega ne terati uopšte. Nije ga teratio. Neću da ga. Ima taj kodeks, znaš, onaj. E sad, kako je u vezi sa onim što se tebi dešavalo? Znamo da je bilo ono sa Cvjetićem i tako dalje. Kako se to, je li se to završilo sve? Imao sam problema sa nekim da, i to sa Cvjetićem, djene sam ja završio u zatvoru zbog to je navodno, nađen njegov DNK tamo. A sad se znalo se da ko je sedio sa mnom i znaju se njihovi rabote njihove, da je ovoga Mativić kidnapovan mu sin, da je došao milione maraka tamo, da je kod Ogajića, da je ženska koja je radila kod njega kao sekretara se nađena mrtva tamo u, da je bila sa njim u vezi i da je bilo trudna i da tako da su oni pokušali preko mene da sve svoje prljave radnje to da prikriju. Kao ja sam bio meta, kometa, a ne znaju da oni dolaze sa obezbeđenjem, Mativić dolazi sa svojim obezbeđenjem, Gajica svojim, ja idem u šorcu, u papučama, vozim Porschea kabrioleta. Ja kažem njima, ako me neko će da ubije, pa uprati me tu, iza ćoška me sačeka, šta da, ko je lude, neko dopuca 40 ljudi u bašti, preko puta SUP, kamere sve, jedna kamera od ideje, jedna kamera od dečeg vrtića i kamera od kuća tu ovoga Gajića. Ko je ludi, da puzi još sa škorpionom na rafalno. Škorpion je nepreciznije oružje. Rekao, dobro, ajde, sve tako to. Imao je sreće, ja sam bio meta, recimo. Kako sam sedio ovamo, ovo je bio tu, ovo je tu. Pucaš dolazi s lijeve strane, ima kamera, sve snimila, ima snimak u SUP-u. Odmah da ih demantujem. Kaže, ja sam prepoznao njega pa sam se okrenuo da me pogodio, znaš kao, dobro, ajde. Da je imao sreće, da me pogodio odmah prvog metka. S lijeve strane dolazi, kako mi nije pogodio metak u lijevu stranu nego u desnu stranu. Ajde to nego objasni, bio neki rotirajući metak je. I tu ih ja ubijem, jebi ga odmah. I šta dalje da pričamo? Ko je meta? Nego ovo sam ja imao frku. Pojavi se taj koji je radio sa mnom 20 godina, bili drugari, evo da je radio kod mene. I na kraju još je on pokušao meni da najmisli da mi otme jedan objekat. Međutim, on je izvarao tamo, ko zna koliko ljudi izvarao, prodao duple stanove, muljio tamo bela tehnika iz Pazara, ovamo iz Crne Gore. Ima je hiljadu ljudi razloga da ga prebiju. Nije njega niko ubio, dobio batine. I nije dobio batine opasne po život. On je dobio batine da je došla hitna pomoć, odnela ga u hitnu pomoć. Čovjek bio normalan, primili ga krvni pritisak normalan, rad srca normalan. Nije bio ni u šok sobi. Bio polintenzivna nega. I rekli da Elima će rekli da donese pijamu za sutra i da je ujutru kući. Međutim, je bio, ko je znao da je dečko toliko, nije dečko, stario od mene 6 godina, da je toliko bio bolestan, truo organizam, da mu je krenuo tromb taj. I sutradan ujutru, da je krene kući, on sutradan ujutru umre, jebote, frka. Odmah, normalno, pošto kao ja sam mu pretio, odmah da bi napravili tu situaciju, odmah mene prvo uhapse. Ja gledam šta je. Pazi, dođe sud i ja kažem, alo ljudi, u to vreme sam bio tu i tu. Ajde, od oni provjeru po sličanici, bio je šta je jeo od kolača, sve mu kažu što sam jeo od kolača. Sam bio u tom kafiću, jesam, koji je sedio, samo sedio taj i taj. Još nađu mi auto moj tamo negde kod tempa da je u pizdi materne. Da me zaustavila policija, baš u to vreme, i džabe, ajde, kaže sudija, taj, kaže, javno mnjenje, je bih u pitanju ubistvo, koliko broje ubistvo, što ima za ubistvo? Dok se to nije otkrilo, znaš, to sve prvo je, odmah ide najcrnije ubistvo, kao, teške telesne smrtne ishode. je drkali mene 8 meseci, sam drkao tamo u Čeliji za Kero Kurac, što je neko, što je čovjek umro od srčnog udara. Samo zato što sam ja, znaš. I sad treba da se donese da se podigne optužnica. Kako da podigne kad nema ni jedan element, ništa nema, DNK nema moj, nema auto, nema DNK, taj što sam vozio. Nema ništa. Samo rekla, kazala i to. I ja kažem ovome, šta će biti sad? Tek taj neki Amidžić, neki prepotentni javni tužilac, namjerno dogovlačio jedno veštačenje, drugo, treće, četvrte, sad nema više veštačenja, prošlo 3 godine. Nemaju dokaze. I sad treba da donesu presudu. Ili da mi dignu optužnicu, ili da me oslobode totalno. 3 godine sam me zajebao, zamisli, za ništa. Imaš 5 svedoka, preko jebote, šta je onda, alibi ne važi u ovom našom pravosuđu. Imam 5 svedoka, ima 4 veštačenja, da je decidno piše veštačenja, i da sam ja to uradio, što nisam, da sam ga ja prebio, nijedna telesna povreda ne odgovara, nije uticala na smrtni ishod. Čovjek umre prirodnim putem, i da je dobi batin, nije od batina. I opet ovi majmuni, znaš, ne puštaju. Zvali ovi iz Blica tamo, ovi, znaš, tužilaštvo, ovi kao, nije, mora veštačenje još jedno, ovi kao žale se tužilaštvo. Vade se, da ne žale, nego vade se. Kao nije završena istraga. Tako da sad treba da donesu svaki dan to, posle 3 godine. Još ja rekao, odem najmano da je toliko javno tužioca, Amidžić neki, Aleksandar, da ga pitam, rekao, šta se dešava? Možda mi vratite auto? Ne može. Kaže, ne vjerujem da će biti doneta, podneta optužnica, pa da ja razmišljam da si imao elementa, pa podnobio odmah posle prvi 6 meseci, nego sad posle 3 godine. Kaže, i auto ti slušaj on, koliko je pakusan i bedan, auto ti neće biti vraćan. Dakle, što neće biti vraćan, kakve ima veze auto? Pa kaže, ako se događa si kriv. To je već, znači, ako ste se mene već proglasio krivim, kakav majmun idiot. Neopravani. Tako da samo nerviram kad počnem priča o tom suđenju, 3 godine njakanja, drkanja. I evo za kraj bih te pitao, da li si se skrasio kad su žene u pitanju? Jesam. Sa gostom se čujem redovno, to mi je kao sestra. Samo kad odem preko, onda počne da vata ludilo, ovde ništa. Tu je jedan moj drugar neki iz Maribora. Jedan Slovenac je proglašen za gej lice 2016. godine. Kao najlepši peder, znaš, ono. I on se druži sa menadžerom od Lady Gaga, znaš. I htjeli su da naprave kajda, da se naprave Forda, da se uveze sa Lady Gagom, da napravimo tu neko ludugo, da je dovedemo, pošto ona gostovala u Hrvatskoj, da. U Zagrebu gostovala, a njen menadžer je taj Slovenac. I sad, pošto Slovenci nisu dobri sa ovim, kako da im napakosti, ona izađe u slovenačkoj zastavi. Ovi poludili Hrvati ovde. I te onda je dovede, ja je bio tu na nekom, babinama, jedan moj drugar dobio čerku i sad te dovede Lady Gaga, pa jeban, da ću na babine, pusti me u pičku matu. Da se dete uplaši. Tako da je bila tu naš malo zakuvavanje, da napravimo neko, tu medijsku neku pažnju, ali nisam ja teo, dosta mi je više medije i pažnje, pusti me. Predao sam za invalidsku penziju, treba sad dobijem, pošto nemam, ja nisam bolestan, imam trajno oštećenje, nemam 2/3 koštane srži. To je trajno oštećenje. Svi najjači hirurzi i neuropsihijatri su mi dali da sam prve kategorije. Čudim da sam opšte dotle ostao živ. Ne mogu da veruju. Kaže, ova moja što mi vodi to, kaže, ćemo dobiti ono invalidsku? Ko ne može dobiti, onda ko će može dobiti? Čovjek jedva, to je živi leš, jebote. Kako on je do sad doživio, to nam nije jasno. To su čudili ovi na Tajlandu kad smo radili operaciju. Kako se on je došao uopšte odavde do Tajlanda sa onakvom lobanjom. Stvari bez lobanje. Jebi ga. Vidit ćemo sad, čekam tu završetak tog suđenja i čekam invalidsku penziju. I treba da postanem deda. Ćerka mi se porađa sad u decembru, da čekam da vidim unuče to. Da samo moli Boga da ne bude na mene. Ludo ovako. Neke je živo i zdravo, neke se sreću. A bit će muško, muško je, zvaće se Jug. Neke je živo i zdravo, a ti da uživaš sa svojim unučetom i... Šta drugo da je ostaje više? Da šetam unučad i da se radim ovo malo života što je ostalo do kraja. Neka ti bude sve srećno. Hvala ti. Hvala ti što si nam bio gost. Poštovani gledalci, gledali ste intervju produkcije Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu radu naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Kupite naše majice na sajtu balkaninfo.rs.